Druga sezona iDJ showa ulazi u samu završnicu takmičenja. Prošlonedeljna epizoda My Way svima nam je naterala suze na oči, pokrenula nas da igramo sa takmičarima i motivisala nas da finaliste još srdačnije podržavamo. Neki od prošlonedeljnih nastupa takmičara su napravili pravu pometnju na mrežama i streaming platformama, te poneli nezvaničnu titulu najboljih muzičkih nastupa u dosadašnjoj istoriji talent showa. Večeras nastupa svih 12 finalista, ali će se na iDJ stage-u naći 24 muzičke zvezde. Zato ne gubimo vreme jer počinje najpopularnija trka talenata za mlade. I dobrodošli u najgledaniji show u regionu. 12. epizoda nam sledi. Večeras ćemo apsolutno da se zabavimo. Nećete verovati šta smo pripremili za vas. Tako je. A od kraja druge sezone iDJ showa deli nas samo 3 nedelje. Večeras je i poslednja epizoda gde će naši kandidati da pevaju tuđe pesme, što mene lično puno raduje. Sledeće nedelje ćete videti naše kandidate, zapravo prvu grupu finalista, gde će nam predstaviti njihove pesme na kojima su vredno radili zajedno sa svojim koučevima i njihovim mentorima, kao i muzičke spotove u produkciji iDJ-a. A prošle nedeljne epizode je privukla neverovatnu pažnju na društvenim mrežama i definitivno premašila sva naša očekivanja. I većina finalista je zapravo prošle nedelje imalo najbolje izdanje u epizodi My Way. To jeste, ali šta je beše My Way? Tu su Darko i Relje imali... Nećemo o tome. Stvarno nećemo o tome, definitivno slažem se. Večeras nas očekuje... Hoćemo da im otkrijemo o čemu se radi? Ne, nećemo još. Nećemo još, ok, držimo ih u neizvesnosti. Ko će da im kaže, prizni? Ja sam prošle nedelje dala jedan mali hint na kraju epizode da ćete videti na velikom stage-u 24 kandidata. Odnosno 24... Pa da, dobro sam rekla kandidata, ali... Ali prošlogodišnji kandidati će imati duete sa ovogodišnjim kandidatima, što znači da će moje kolege iz prošle godine večeras izdominirati na sceni sa ovim malim likovima koji su stvarno spremni da pobede. Tako je. Što znači da će i Đorđi nastupiti. Pa onda moram da palim. Ne, još, pošto moramo da uvedemo naše koučeve. Nadam se da ste vi spremni da uvedemo naše koučeve, da oni večeras uživaju u spektakularnoj epizodi koja će biti, sigurna sam. I krećemo od... Od jedinstvene i neponomljive Nataše Bekvalac. Nato. On je Made in Balkan. On je Relja Popović. I naravno Darko Dimitrov. Dobro večer. Poštovanje, gospodine. Thank you.
Nadam se da ste spremni za večerašnju epizodu, da ste se udobno smestili, da ćete večeras uživati, jer obećavamo da će biti jako dobra epizoda, ali hajde prvo da prokomentarišemo malo prethodnu, da saznamo i vaše utiske sada kada ste možda malo sumirali. Nataša, kako si ti zadovoljna? Zadovoljna sam i svojim kandidatima i generalno, ali ne znam da li ja u redu da ovo kažem. Đanin nastup je bio toliko drugačiji od svih i tako se nekako odvojio, neuporediv je bio i mislim da baš zato što je i pesma takva i ona je donela stvarno na jedan baš specifičan i poseban način, je naišla na oduševljenje ne samo svih ljudi ovde, nas, članova žirija i vas, nego i mislim da je i region brujao o njenom nastupu. Jeste, i tekako. Ja sam vidio komentar Vesne Zmijanac, tad sam bio uzor, okej. Okay. Veliki rismi. Kako da ne? Mislim, i mnoge javne ličnosti su prokomentarisale njen nastup. Mislim da je zaista bila veličanstvena. Jedan aplauz za Đanu i njen nastup prošle nedelje. Ali za sve naše takmičare. Naravno, pa rekla sam da su svi bili dobri. Naravno. Relja, tebi ćemo da olakšamo muke, ja mislim i Darku, a i Nataši, da je ovo poslednja epizoda gde ćete deliti bodove. Hvala, brate, jel tebi da zahvalim ili produkcija? Pa ja sam tu nešto rešio. Tu imaš i marmice za svaki slučaj. To je zato što te gotivi. Takođe sva troje. Kome gotivi? Ti da Georgi. Ne li... A, Georgi. Da, ja sam ekstremno gotivi. Hvala, zato što te gotivi, zato ti sredio da glasaš samo još večeras. Mogu ja nešto nevezano za takmičare da kažem? Možeš. Georgi, Lori, Kidavan spot, Kidavan pesma, baš sam zadovoljan. E, da. Pre nekoliko dana izašao je spot našeg Georgi i naše Lori koji... Pa šta da vam kažeš? Hvala ti najlepše. Nadam se da je... I vi ste najlepši. Nadam se, tu mi je drago da je bilo suza. Dobio sam jako lepe komentare, hvala vam na ovome. Ne bih zadržao više publiku sa mojim nekim spotom. Ja sam jako skroman čovek, volim da pričam o sebi do duše, ali spot ćemo pogledati na kraju epizode. To si ti odlučio, opet, da. Relja, produkcija. Relja, kako si ti zadovoljan prošlom epizodom? Šta ti kažeš? I šta očekuješ od ove? Pa prošla epizoda je onako bila prepuna emocija. Kao što sam rekao, prošli put svi su bili ono na manje više svi na vrhuncu nekog svog zadatka na svom maksimumu. Đana se izdvojila, mislim, ne slučajno, nego sasvim zasluženo. Znaš, kad uzmeš tako veliku pesmu, to nekad zvuči kao dobra stvar, ali to je mogla vrlo lako da bude koska, ali to je bila jedna van serijska interpretacija. Ja sam je tek naknadno posle kod kuće lepo preslušao i posle želim i njoj to da kažem, jer sam ovde više onako bio preplavljen emocijama. Dugo nisam čuo tako neku dobru interpretaciju u nekom šou, ali i ostali kandidati su bili stvarno dobri, s tim što se to njeno prošle nedelje izdvojilo najviše. Da. Darko, šta vi kažete? Kako ste vi zadovoljni prošle nedeljnom epizodom i kako ste zapravo, je li jedva čekate da vidite prošlogodišnje takmičare? Iskreno, prošla emisija je bila mnogo emotivna za mene lično. Ja obično probam i da zadržim emocije. Bilo je stvarno teško jer par nastupa su bili baš emotivni i moram da pohvalim sve kandidate da su sve bolji i bolji. Kako se bliži kraj sezone, biće, mislim, pogotovo ove godine mnogo teško da odaberemo pobednika jer skoro svi su podjednako dobri i od muških i od ženskih vokala izdvajaju se par koji su ono baš... pevači sa velikom P, znači u smislu koji mogu da odmah se pojave na velike scene i da osvajaju, tako da mnogo mi je drago što IDJ show već u drugoj sezoni je postavio neke nove standarde i pre svega moram da pohvalim produkciju jer su i sa prošlom emisijom bukvalno isproducirali kompletan šou kao što na vrhuncu, znači kao da je svetski šou, a jeste svetski šou. Večeras jedva čekam da vidim naše prošlogodišnje ne kandidate, to su bili jedni fantastična sezona, najteža je prva sezona i evo jedan od njih je imamo na sceni već ovde koje, znači ne samo što je prerastao u veliku zvezdu, već je sad i vodi show, što je
sam dokaz da smo na pravom putu i da smo odabrali prave ljude za ovaj show, tako da hvala i tebi, Đorđe. Wow, i za... Darko, hvala vam na ovdje. Naš superstar. Hvala vam, coachevi. Sad je došao i trenutak da saznamo kako je publika glasala kada su prošle nedeljni nastupi u pitanju, ali hajde pre toga da pogledamo retrospektivu tih nastupa. Znam da nije, još su te supe cipele. Na polju znam da kiša nije. Još su ti veli obrazi, ruku sjaje ne prolazi. Još ti na licu piše čija si. Baci me u trans, na to sam naviko. Ja znam da nemam šanse, moja zla barbiko. Baci me u trans, na to sam naviko. Se moja zla barbiko. Put se kako treba. Besmrtna je žena, zabranjena tema. Ja sam sve to, jaka kao stena. Nepoštena sena, nepošteno gena. Ja sam tvoj dom. Na obaraču su sada brzi prsti. Moj oroze povlači srce. Niklovano telo, znaj, sare kraj, sare kraj. Sve što ima za nju da doma ko ne kuni me. Noći besane, što bez tebe prolaze. Jer još volim te, volim te. Prvo kunem te, pa se molim za tebe. Bila kriva ili ne, znam da kajem se, kajem se. Moj tvoje zadnje želje, tamo gdje jednom puklo je, zaspalo srce. I podsjetili smo se prošlonedeljnih nastupa. Pre nego što vam pročitam bodove, hajde kratko da odemo do backstage-a da saznamo da li su naši takmičari nestrpljivi da saznaju.
Neno, ti si nestrpljiva, Danice, ovde takmičari grizu nokte od neizvesnosti šta će u What is gonna be tonight. Svi su poneli svoje lucky shoes, neko i ni nema ovde cipele. O tome ćemo posle, sad idemo da vidimo kako je publika glasala. E pa, dragi takmičari, publika nije ostala imuna na prošlonedeljni spektakl. I zato ću krenuti sada sa čitanjem bodova. 4 boda za prošlonedeljni nastup dobila je Gia. Sa 8 bodova publika je nagradila Sanju. Dvanaest poena ide Aleksi. Nakon što smo prebrojali sve bodove, 16 poena ide Lejli. Dvadeset poena ove nedelje ide Valentini. Dvadeset četiri poena ove nedelje je osvojila Sara. Dvadeset osam poena ove nedelje ide Zoni. 32 boda ove nedelje publika je nagradila Kostu. Trideset šest poena ove nedelje ide Ediju. 3. 40 poena ove nedelje ide Tomi. Drugo mesto kada je publika u pitanju i kada su zapravo glasovi publike u pitanju, osvojila je Barbara. 44 boda. I prvo mesto i ove nedelje i 48 poena od publike dobila je Đana. Ali to nije sve. Znate da su se naši takmičari prošle nedelje našli u jednom Nike izazovu. I zbog toga je Nike odlučio da nagradi troje finalista sa poenima. Sada ću vam otkriti koji su to ekstra poeni od Nike. Sa 4 poena Nike je nagradio Valentinu. Osam poena pripalo je Barbari. I ove nedelje Nike je odlučio da sa 12 poena nagradi Tomu. Tomo, čestitamo, najbolje si se snašao u ovom izazovu. I hajde sada da idemo kratko do backstage-a da vidimo kakva je atmosfera tamo i šta kažu Toma koji je dobio najviše od Nike-a i Đana koja je dobila najviše od publike. Evo nas u backstage-u, kao što vidite svaki put, ovo je ista scena ovde gde ja sedim u ovom ćošku tu. Ja bi najviše volao da ustanem, ali kažu da kompozicija i slika nije dobra. Tomo, dobio si najviše od Nike-a. Tako je. Pošto ovi pobednici imaju prednost, a ne više dame. Kako se osjećaš? Jako se lepo osjećam, hvala puno Nike-u, to mi je omiljeni brend i od sad ću samo to da nosim. Tako se, ovo nije marketing, ovo je iskreno, ovo je bilo iz duše, izvini brate moje. Nećeš da mi daš mikrofon. Đana, čestitam još jednom, svaka ti čast na onom nastupu. Kako ti izgledao DM posle tog nastupa? Su ti slali fanovi poruke? Jesu i ovim puta sam želim ispričati onima kojima nisam što odgovorila. Hvala svima, ne znam više šta reći. A valjda ne može svako da vam odgovoriš, mislim. Mislim, odgovorit ću ja, ali imaš, dobro. Ali odgovorit ću. Znači, 2025. ti koji ti dalje nije odgovorio, veri mi, ako gledaš ovo i dalje čekaj, veri mi, bit će prilike da odgovori Đana. A šta ti je majka rekla na nastup? Mama je preponosna.
baš preponosna, rekla da se isplakala. Još poslije nastupa se isto malo tresla, rekla mi, slala mi je snimke. Kako nije dobro, ali... Čekaj, ali su to stvarno bile njene fotografije? Ili mi je to neko ispričao? To su bile snimci naši, kad stvarno? Sam mala. Aha. Wow. Wow, da, divan. Bilo je baš teško ne okrenit se usred nastupa, ali bolje da nisam, jer bi to tek bilo. Jeste, bolje. Nikad ne okreni leđa, tad ćeš ovaj previše da se opustiš. Hvala ti, Đane, još jedan aplauz. A mi idemo do Danice da vidimo kako su koučevi reagovali, kako reaguju na preokret na tabelu. Eto, saznali smo šta kažu Toma i Đana na poene, a šta vi kažete, koučevi? Nataša, da li si ti zadovoljna? Zadovoljna sam jako, a najzadovoljnija sam što je ovo posljednja emisija u kojem ćemo mi ocenjivati takmičare, jer ipak najvažniji glas je glas publike. Tako je. Darko? Pa, publika uvek pogodi to što je najviše, najviše to što voli, tako da i mi imamo, prošle emisije smo baš imali svi skoro istije poglede, jer emocija je bila mnogo jača od sve. Nadam se da će večeras biti svi kao prošle emisije, pogotovo što se bliži kraj showa, mislim zadnja faza gde ćemo da vidimo njihove originalne pesme. I to što kaže Nataša, radujem se da neću više morati da dajem poene, jer to je stvarno najteže, pogotovo kako što se bliži emisija, sve su bolji. Nijedan poen nije baš skroz realan, tako da eto, jedva čekam sljedeću emisiju gdje ćemo da nećemo da dati više poena. I gdje ćemo gledati prve spotove i čuti prve pesme. Relja, šta ti kažeš očekivano kada je publika u pitanju? Pa dobro, za Đanu definitivno očekivano, a i generalno ja sam rekao da se neću mnogo osvrtati na to šta publika kaže, ono, zato i volim ovaj show što se nekako zasniva na tome da glavnu reč daje publika. Ja sam prvi put kad smo ocenjivali rekao da je pojedinačna odgovornost negde oko 13% i ja sam sa tim sasvim okej, sa tim kako publika glasa sam još više okej i sa tim što je ovo posljednje večer da mi glasamo sam najviše okej. I večeras ćete uživati jako. Hoćemo, hvala Bogu. Hvala koučevi. Znate da je prošle nedelje IDJ Coin pao. Hajde da vidimo kako je stanje ove nedelje. IDJ Coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ Showa. To je naša virtualna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ Coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost, a njegova početna vrednost i ove sezone je 30.000 evra. Popularnost takmičara na društvenim mrežama i streaming platformama prošle nedelje uticala je na pad vrednosti IDJ Coina. Međutim, ove nedelje aktivnost takmičara uticala je na ponovno povećanje IDJ Coina, pa je tako njegova vrednost ove nedelje 87.727 evra. Pobednik ili pobednica IDJ Showa glavnu nagradu može iskoristiti za nove pesme, spotove ili prisustvo u medijima i tako dodatno boostuje svoju karijeru. Ko će ove sezone osvojiti IDJ Coin zavisi samo od vas, zato navijajte za svoje favorite i podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. Prošlo je više od godinu dana kada su se finalisti prve sezone posljednji put okupili na ovom stage-u, u studiju koji je svima promenio život. Sada su se ponovo okupili ovdje i svima nam je jako drago da ih vidimo, a kako izgledao njihov susret saznaćete upravo sada. A nakon toga idemo na prvi nastup i mislim da je nekako očekivano da otvori ovo veče pobednica prve sezone IDJ Showa Amna zajedno sa Edijem. Zdravo drugari, dobrodošli u Back to the Future. Ja sam se vratio u vreme da vodim emisiju prve sezone IDJ Showa. Evo me sa mojim drugarima iz prošle sezone. Ko nije gledao, ovo su veterani i carevi, moćni rangeri. I ti zajedno sa njima. Samo molim vas, dignite ruke stvarno ako ste mi drugari i recite iskreno, jel sam bolji pevač ili voditelj? Ako sam bolji pevač, dignite ruku. Ovo izbacuje. A to ne znači da je loš vojte. Kad biste ponovo takmičili, šta biste radili drugačije?
Pa ništa, mislim, suštinski ja kao pobednik prošle sezone, mislim, sve ne, šalo na stranu. Jedino što mogu u suštini je da kažem i kao savjet danas, da treba više da slušaju šta im ljudi pričaju ili da ih uopšte ne slušaju. I da li ste se uželjeli uopšte IDJ stage-a? Ili ja dočekate, brate, šta se dešava? Pa eto, nekako se osjećam uopšte kao da nije završio show. Mislim da će me tek sve spucati kad baš krenemo da nastupamo, s obzirom da sam ja s Valentinom. Tako da ona je, znači, preslatka i jako saradljiva, vrlo laka za saradnju, tako da smo se... Lagano. Ja sam bila ja kroz cijelo natjecanje, baš ništa ne bi mijenjala jer ništa od toga mi ne bi donijelo. Vjerojatno to sve što mi je donijelo poslije šova što smo svi prošli i psihički i ovako i onako, tako da srce mi je puno jer je završilo tako kako je. Jel vam je prošlo kratko vrijeme ili dugo vrijeme? Mislim... Dugo. Joj, dugo. Kao da traje sezona još. Ja završila kao da nikad nisam izašla odavde. Isto, mene su zarobili, ja mislim ono, kao da su me samo izvadili iz frižidera, brat. U tom sam nekom gasu. Da. Kao da nikad nisam ni otišao. Hoćemo 4 sekunde ćutanja za raspad Furio. Ne može. Ko to? Zad ga! Pošto ja ne smem da imam favorite i ne smem da kažem svoje, Mahrina, imaš ti favorita nekog? I ti, Anastasija. A ja imam više favorita. Zapravo, cool su mi svi i... Di nije u takmičenju, da znaš. Di nije u kući, s njom. Da. Stvarno su super svi i baš su me iznenadili. Onako, kad gledam svačiji nastup i stvarno gledam od prve do posljednje minute, tako da... Kako ti treba u politiku da odeš, bre, kakva muzika. Ljudi, obavezno poslušajte duet Zaboravi nas. To smo Lori i ja, napravili smo jednu divnu bladu. Mi se sad smijemo, to je od silnog plakanja kad smo pravili pesmu i kad smo je pustili. Evo sad već par dana je prošlo. Stvarno svima hvala koji ste podržali pesmu i koji i dalje plačete uz nju. Hajde nam otpivajte jedan dvije. Nećemo to! Ne može, sajka. Ovo, braću, dajte mi ruke. Hoćemo da im pomognemo, brate. Hoćemo da im pomognemo. Pa starim kandidat, novim kandidat, starim ne možemo, novim. Starim nema pomoć. Možda novim voditeljima, ako nije. Let's go! Dosta gas, 120 nasad je pun. Unutra dim i kratak je fit i svako me ko pije tu. Sve mi nakije deja vu, svila i kašmir nijedan dug. Pijan u taksi, ja ne znam kud, ma vraćam se majci u Bosnu. Prođi sa mnom Bosnu, čudna ja da. Alo, če si pošao? Ama nam na je. Šiša voće sočno, ama raka je. Kuća kola posao, klepeću prangijama, po vas dan, po vilajetima, savjetima, rakija, moja draga.
ga sa čardaka još ne silazi. Iz inata još je volim leteći limit. Lagano sam sa čalom procunio kroz tokak. Se pijano otivamo, zovu me na konak. Navijamo, razbijamo, gori svaki lokal. Vodim pola Bosne u Beograd. Mlađe si pošla, amana mna je. Šiša voće sočno, ameraka je. Kuća kola posao, sve rahat je. Prođi sa mnom Bosno, čudna jada je. Mlađe si pošla, amane di je. Šiša voće sočno, ameraka je. Amana pošla, sve rahat je. Amana mna je, sve rahat je. Amana mna je. Još jedan aplauz, još jedan veliki, veliki, veliki. Bravo, ljudi, šta ste uradili? Dobrodošla ponovo na stage. Hvala, bolje osnašla. Lepo te videti ovde. Takođe. Lijepo je biti ovde, zaista. Nestvaran adrenalin mi se dešava sad, toliko sam srećna da ste zadovoljni da smo vam pričinili tako zabav. Pa kako da ne budemo? Pobednica prve sezone IDJ Showa i Edi. Edi, kako je nastupati sa mnom? Ludo i ne znam. Hvala. Edi, ti večeras imaš i podršku, došla je tvoja porodica. Tako je. Gde su, ali su tu negde u publici? Ovdje. Dobro veče, kako ste vi zadovoljni? Ludilo. Hoćemo da krenemo odmah na komentare koučeva. Ja mislim da su svi oduševljeni. Relja, izvoli. Pa prvo, Amna, baš je lepo videti te opet ovde. Takođe, Relja. Baš mi je prijela ova tvoja energija i podsjetila me na ceo drive kako je sve ovo počelo i od svega i od čega je sve ovo počelo. I hoću i da ti se ono i u lično ime zahvalim na svemu što si donela i šovu i nama u životima. Stvarno sam uživao. Ja takođe. Amna je bezobraznica, jedna mala viška te ubregne, tu mora i da se pleše i da se peva. Nema se zanci, ne. Nema sa mnom zato što znam da može sve. Naravno da može, bili ste super, ja sam uživao. Edi, mislim da ti polako ono, iz emisije u emisiju nalaziš sve sigurnije, sve jasnije svoj put. Ja bi ti ono kao čovek koji malo pre što sam ti rekao, manje sumnjaj, ono, imaš svoj cilj, samo napred, nemaš razloga ni za sumnju, ni za brigu, super si. Hvala puno. Darko, šta vi kažete? Prvo ću Edija da iskomentarišem da je imaš talenat koji je vanserijski, da svaki put pokazuješ sve više i više, ali za ovaj put moram da zahvalim Amni, jer si, mislim da si ti krivo što sad je on pokazao totalno drugo svetlo. Sigurno. Sigurno. Jer Amna je pokazala zašto je pobedila prošle godine, jer ona je vanserijski talenat i hvala ti Amna još jednom što si došla ovde i baš sam emotivan što te vidim ovde i radujem se. Hvala ti. Takođe, hvala Bogu. Nadoša, izvoli. Toliko mi je drago što vas dvoje vidim na sceni zajedno. Amna, ti znaš šta ja mislim o tebi, to sam ti rekla privatno još prošle godine, čini mi se. Edi je neko u kog ja verujem od samog početka. Prvi put kad smo se susreli, znala sam da je poseban i čini mi se da ga onako i podržavam i štitim na jedan poseban način. Vaš nastup bio je bukvalno više od, bio Bože, ja plaću, ali ne znam šta mi je. Mislim, jako mi je drago što vidim talentovane ljude zajedno i ovo je čista desetka, mislim, da možeš da se naježiš na nastup, a da nije, recimo, kao Đanin, gde je pesma tako emotivna, sve je senzitivno i hipersenzitivno, ovo je drugačija pesma, a doživjela sam vrlo sličnu situaciju, tako da hvala vam. Hvala vam, deco, i samo napred. Ja bih voljela samo da
kažem da ne samo što je toku šova mene je oduševljavao kako je u kontinuitetu iz epizode u epizodu zaista bio preprofesionalan i na zadatku, da kroz ovaj proces dok smo radili zajedno sam otkrila da još je širi njegov dijapazon mogućnosti i toga koliko je zapravo talentovan i da zaista može ići barabar, mislim, sa mnom, naravno, ali kao stvarno si svaka još čast. Treba truda da idem barabara s tobom, ali trudim se. Edi, kako je tebi bilo? Kako je tebi bilo dok si se pripremao za nastup sa mnom? Stvarno, prijatna atmosfera, sve to. Ja mislim da nismo ni na jednu prepreku naišli dok smo, toliko je to tečno sve išlo i napokon sam prošao sa mnom bos. Tako je. Manifestovali. Ljudi, bili ste fenomenalni, svi smo mnogo uživali, rasplakali ste i Natašu. Ovo je sad od šminke, nisam baš toliko ono. Nisam baš toliko. Toliko je toliko bilo dobro. Nismo toliko dobro. Odlični ste, ali ovo je sad sam malo u drugom problemu. Dobro, koučevi, hvala vam. Publiko, vi ste uživali. A mi sada idemo da vidimo kako su se to prvih 6 parova koji će večeras nastupiti na stage-u pripremali za epizodu Back to the Future. Ćao, drugar. Ke peš na makedonski? Ke peš? O, bravo! Pa to volim da čujem. Ja kad su mi javili da sam sa Emelom, bila sam presrećna jer se inače družimo izvan takmičenja i presretna sam bila. Ja sam također presretan. Pogotovo zato što naši glasovi su takvi da su emotivni, tako da... A ne mogu tako, ne mogu. Pa što, baš je bilo fino. A? Meni se svidjelo. Što si rekao? Kao nekada na ringišpilu. 3 i, hop. Ne mogu, ja moram... E, to. Znači, pokušaj, znaš kako? Ne mogu jednim pokretom. Ne mogu jednim. Nema teorije. Ne možeš nekako sa prstima. Znam da je zeznuto. Ajde da probam. Ali mogu možda oni da nas okrenu? Pa, možda mogu jedino plesači. Koji ubija? Strong. Strong. 100%. Pa ja neću. Strong, ja ću malo. Ti ćeš mlako. Blažu varijantu. Za kafu možeš birat to, za nastup ne. Za nastup mora strong. Za nastup strong uvijek. Kako sam vam samo predvidio da ćemo mi ovo pjevati? Ti si manifestovao ovo sve. Ja. I mene i pjesmu, da. Hop! Opa! Ej, čao Anastasija! Jeli? Jel ti nedostajalo malo sve ovo? Pa priznaj. Da, iskreno. Sad mi je možda bolje. Možda zato što nemam nekako više opterećenja u smislu ne znam da li... Ne znam kako je to pisano. Ja sam mnogo srećna što možemo da radimo s njima, jer ipak smo... Ja sam gledala prošlu sezonu, od njih sam učila i sad s njima pjevam stvar sa Emelom, tako da srećna sam. I svi su nekako na svoj način, tako da bit će jako zanimljivo. Da. Sve to da sakaš, biti go kupim. Greše što greše, samo Bog bi me iskupi. A mislim da su Barbara i Stefan Šaj iskreno dva moja omiljena pjevača. Mnogo sam sretna što su skupa. Ništa izvini, nema. Izvini, Emele. Ništa nema. Ali jedva čekam da čujem njih dvoje. Ušte, te sakam tebe. Ti si del ocite moji molitvi. Što se tiče boja, kao razmišljala smo možda crna i ta neka trula višnja. Da, da, to bi bilo. Bukvalno poput ove boje. Da ne bi bilo, bilo crno-belo, jer je to već bilo prošle godine. Da. Mislim, ja sam bila u tome sa mnom. I onda kao crna i trula višnja. Mada i obe da budemo trule višnje nije. Da, znači... Nije. Da, pa nešto... ta boja mi se uklapa kao uz scenografiju zlatno. Da. Ja sutra vodim Lores po gradu da tražimo stvari sa tim karminom. Približavamo i stvari karminu da vidimo, da. Ja, što će ovo da bude? Dođite, ljubi!
Jo, sjajni ste. Mislim da će ovo da bude možda jedan od agresivnijih nastupa za ovo večer. Šta vi mislite? Da, da. Ima dosta mislim balada. Mislim da će da zasija ceo stage. Već sija, još kad dođu od disko kugle. Eto, pratite sve naše nastupe, lajkujte, šerujte i nadam se da će naš nastup biti vaš omiljen. Ja se iskreno nadam da će Darko biti ponosan na nas, na mene kao takmičara prve sezone i na... Na mene kao njegova bestie iz druge sezone. Se misli kakav spoj sad? Didi, volimo te. Ljudi, slušajte i podržavajte takmičare ove godine. Bolji su od nas. I nadamo se da će vam svijeti naš nastup. Ljubimo vas. Hoće, hoće. Mora, mora. A ovu IDJ epizodu Back to the Future sponzorišu ubrusi i maramice. Opet smo uspeli da rasplačemo i Natašu. Ona kaže da je do šminke. Amna se rasplakala, na to smo valjda navikli. Svaka čast Edi i Amna, ubili ste divno. Ovdje imamo all star ekipu i ja ću da zaplačem kad ih vidim. Stvarno ovako, ne znam. Oprostite. Evo, krenule su suze, grčenje i sve ostalo. Sljedeći ko nam izlazi na binu, to su dva kandidata koji ukrštaju magično vokale. Oni su Emel i Leila. Novo srce, manji broj.
do mene. Pa šta drugo možemo da očekujemo kada vas dvoje nastupate osim jake emocije, velike emocije. Hvala. Bravo. Hvala puno. Lejla, ti si više puta do sada pominjala da je Emel bio tvoj favorit. I kako je bilo sad sarađivati sa njim? Pa iskreno, kao što sam već rekla, on je jedan veliki pjevač, ovo je opet čast, kao što je bila i sa Barbarom i Sanim, on je bio na Eurosongu, dao mi je mnoge savjete, opustila sam se, glumila sam večeras, tako da... Koji je najbolji savjet koji ti je dao? Pa da se opustim, jer iskreno nikako nisam mogla se opustim, sad sam se opustila. Odlično. Emele, kakav je osjećaj ponovo biti na velikom stejdžu? Nevjerovatno. Jel bi se prijavio ponovo? Još na ovom nivou ove godine nevjerovatan, definitivno. Prijavio bi odmah. Nema šta, ovo je fenomenalno. Hvala puno svim. Kako je tebi bilo da sarađuješ sa Lejlom? Divno. Bukvalno, mali problemčića smo imali samo oko nekog odabira pjesme, ali posle je sve išlo kad smo odabrali pjesmu kako treba. I to ste pokazali kako ste bili sjajni. Da, hvala. Darko, šta vi kažete? Šta da kažem, prvo, drago mi je što Emela vidim na sceni opet. Prošle godine smo imali baš dobru pesmu, smo radili, koja se još peva i hvala ti, Emela, stvarno si je donao, hvala fantastično. Tebi, da. Hvala ti. Bilo mi je, kad sam čuo da su vas spojili, to je fantastično kako su vas spojili, baš idealno vam odgovaraju i vokali, imate slične figure u izrazu pevanja, tako da i odabir pesme, baš sam emotivan i nadam se da će Lejla produžiti kako što si produžio ti, da napravi ona sad novi hit i da bukvalno i produžite zajedno baš tako. Biće. Lepe reči vašeg mentora. Nataša, izvolim. Ja sam uživala slušajući vas. Nastup vam je bio božanstven. Znači ja ono... Hvala. Ne znam koje reči sada da upotrebim da bi pokazala svoje oduševljenje. Osetila sam jemu. Osetila sam da vam je lepo i zajedno na sceni. Mislim, to ne može da se... Može da se da. Ovaj, a to je najvažnije. Savjet ti je dobar dao da se opustiš i to se osetilo, a osetilo se i da oboje uživate, tako da brinem ja drugu brigu, šta će vam i večeras sa poenima i kako će vam večeras dobro. To ja brinem, a za vas ja ne brinem. Hvala puno. Hvala puno. Karelje, izvolim. Pa bili ste prelepi, prelepo ste pevali. Emel, hoćete pozdravim, drago mi je te vidim posle toliko dugo. Lejla, mislim da ono što zapravo je tebi sve vreme falilo, a što dobijaš vremenom, a to je iskustvo. Znaš, ti si zapravo iz emisije u emisiju sve bolja, ti imaš neku božanstvenu ličnost, ja se uvek nekako ozarim kad te vidim, baš si slatka, a sad si počela da se opuštaš na sceni, tako da vremenom mislim da će i ta nagrada publike za to što si ti doći, da kod tebe samo treba malo više strpljenja, prosto nisi imala iskustva, ali hrabro ti to radiš, danas si izgledala, pevala božanstveno, baš sam uživao. Hvala. Hvala, koučevi. Hvala, Emela i Lejla. Hvala tebi. Koučevi su rekli svoje, hajde da vidimo šta kaže backstage. Ovde u backstage-u dobijaju podršku Emily, Lejla, svaka čast, divan nastup, dirnuli ste nas sve. A sledeći nastup je direkt iz bočice Hot Sosa. Sara i Anastasija će da nam začine ovu epizodu Back to the Future, tako što će, siguran sam, pokidati. Kad si koga si nervozna, bo duša gnev i nevolja. Se ljuti bara u te, a te ubita ljubomora. Ko Adam su mi ne možam da izdržam, a da ne probam. Ti je usni bela, moja bela bela. Ne, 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 a ne, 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 pak i na tera le, le, le. A ne, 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 a ne, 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 za tebe pak ja pravam se. Kaj u mene rani me na celo dragi od tebe. Moja bela, bela, moja bela si za sve koga. Da li, da li, da li sam ja? Znaš što ti budi očaj i strast. Nekad čuje cite na glas. Nekad ti si moj od spas. Pa je zvezdi noj tvoj.
si koga si nervozna, voluša gnev i nevolja, zelju ti bara uteha, te ubita ljubomora. Kvartam sum i ne možem da istražam, da ne probam, u ti je usi bela, moja bela, bela. Ne, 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 pak i na tera, le, le, le. A ne, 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 za tebe pak ja pravam se. A le, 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 pokaju me. Duša, gnev i nevolja, za ljuti bare uteha, te ubita ljubomora. Kodam sumi, ne možem da istražam, da ne probam, u ti je usni bela, moja bela, bela. Ne, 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 a ne, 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 pak jedna tera, le, le, le. A ne, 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 a ne, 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 za tebe pak ja pravam se. A le, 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 pokaju me, ne rani me, na telo tragi od tebe. Moja bela si za sve koga. Bravo, devojke. Lepo je Đorđi rekao, tu ste vas dve da začinite ovu epizodu kako treba. Kako ste zadovoljne? Ja sam prezadovoljna, iskreno, s obzirom na sve poteškoće koje smo imale tokom probi i zdravstvenih problema, mislim da je bilo sjajno. Anastasija, šta ti kažeš? I dobrodošla nazad. Dobro vas našla. Preljepo mi je što sam opet ovde. Stvarno, nikad nisam imala tremu, osim ovog nastupa. Stvarno? Da. I stvarno mi je drago što ste nas pozvali i ove emisije. Želim da kažem da je Sara predivna, sad smo se upoznali baš dobro i mislim da smo se baš uklopile i ja sam isto prezadovoljna i stvarno ne znam što da kažem, osim što je ono predivna i da smo se stvarno dobro poklopile i da verujem da ćemo posle ovog šova nešto uradimo zajedno. To bi bilo sjajno. To bi baš bilo dobro. Hoćemo da krenemo sa komentarima naših koučeva. Možemo od Nataše. Anastasija, ja sam ja to tebe videla na infuziji. Da. Znači, o tome pričate, jel da? I mimo toga, i da te nisam videla, bile ste, prvo ste prelepe na sceni. Meni je uvek lepo kada vidim dve tako mlade i lepe žene. U početku čini mi se kao da mi je falilo malo energije, ali onda uopšte to mi nije više smetalo, zato što mi se baš svideo taj vaš mood kao da ste lagane. Da ste lagane, da. Tako da nekada euforija i nije potrebna kada imamo baš sve što nam je na sceni potrebno, kao što ste vas dve. Hvala puno. Hvala puno. Darko, što vi kažete, kako se vama dopao njihov nastup? Mene, drago mi je evo što je Anastasija opet na sceni. Baš prelepo izgledaš, nismo se dugo videli. Baš se radujem što si tuka. I drago mi je što pejete makedonska pesna, napejete na makedonski. Sara, ne znam da li me razbiraš, međutim, mnogo dobro peješ na makedonski jazik. Jel gordost na Makedoniji? Ne razumem toliko, ali ovo sam razumela. Da, ne hoću da kažem da prelepo pevaš i makedonski, da odlično zvučiš na makedonskom, jer možda nama je lakše da pevamo srpski, ali makedonski ima svoju specifiku i baš si pogodila i ritmiku i odlično ti stoji makedonski, možda možeš i na makedonskom nešto da pevaš. Možda. Je li ti bilo teško sada da naučiš ovaj tekst? Pa nije, ja zapravo volim ovu pesmu i slušala sam je, pa možda mi je zato brzo i da kažem ušla u glavu i iskreno sam baš i po sećanju pevala, nisam baš toliko gledala tekst. Ne, ne, bolje znala tekst od mene. Eto, šta se desi. Darko, a ste vi završili? Odlično, da. Hvala. I vaš coach za kraj. Šta kaže coach? Pa prvo, mnogo mi je drago da vidim Anastasiju. Žao mi je što te vidim danas kad si bolesna, ali uvek mi je drago da te vidim. Prelepo si izgledala, prelepo si pevala, nekako si sazrela i ti mi baš nedostaješ na ovoj bini. A Saro, za tebe imam puno reči hvale.
ti si nekako tako i lepa i nežna, kao neki mali tigar koji je vremenom počeo da raste i sad je spreman da grize za neke velike stvari. Meni se to jako dopada. Prelepo si izgledala, prelepo si pevala. Ono što kod tebe je vrlo specifično, ja generalno nisam neki ljubitelj falseta. Ti imaš falset koji je meni ono milion dolara. Ja obožam kad ti pevaš falsetom i sad si išla i u neke visine koje su baš visoke. Meni si bila fenomenalna. Svaki put si mi osveženje i iskreno. Tako sam i Anastasiji prošle godine rekao isto i za tvoju pesmu. Mislim, jedva čekam da je ljudi čuje, jer mislim da je jedna bombetina od pesme i baš onako jedna stvar koju ti zaslužeš. Tako da evo, ovo je meni bio, što se kaže, melem i za uši i za oči i za srce. Hvala puno. Hvala, koučevi. Hvala, devojke. Bile ste prelepe i predivne i baš je bilo lepo gledati vas. Sada idemo do backstage-a. Đorđi, kako se tebi dopao nastup, a možda posebno kako ti se dopala Sara? Posebno mi se dopala Sara i ti to znaš. Već smo pričali o tome. Anastasija i Sara, bravo, svaka čast. Divno ste izgledali i divno nastupale. Mislim, još bolje nastupale. U stvari, divno ste izgledali. Sad ne znam da li to više kompliment ili ne znam, u redu. Svakako. Idemo na sledeće dva takmičara koji izlaze, a ko je njih spojio, ja mislim da zaslužuje 20% od IDJ Coina sigurno. Oni će pevati pesmu od Tošeta Prvjeskog i Karoline Kočeve. To će biti Barbara i Stefan Šaj. Tebe ne možam sve to da sakaš biti go kupir greše što greše samo Bog bi me iskupi Projde mnogo vreme sama spijam Yeah.
Ljudi, jeste vi svesni kako ste vi lepi, kako ste lepo zvučali? Hvala ti, Danic. Ja ne znam, jeste vi uživali? Ja, evo, iskreno jesam. Stefane, pa gde si, čoveče? Godinu i po dana od kad si bio na ovom stage-u, kakav je osjećaj biti ovde sad opet? Isto vreme, onako, znaš, lep je baš osjećaj, ono, prelepo mi je sad, ono, u srcu, ono, baš, a s druge strane, ono, i dalje neki, ono, nelagonost neka zbog treme i to, i dalje se toga nisam oslobodio, ali svakako mi je ono, previše mi je drago što sam opet ovde, ono, ne, evo opet, trebam da pričam, uvijek je problem. Barbara, kako je bilo sarađivati sa Stefanom? Mislim, meni je čast da pevamo sa pevač kao što je on. Stefane, jel si spreman da čujemo komentar od tvog kouča? Ajde. Izvoli, Relja, da ne dužimo previše. Pa ne moramo da dužimo, kaže, teško mu je kad treba da priča, ali mu nikad nije teško. Kad mi treba... možemo da ga pustimo još da peva kad, sa Barbarom. Kad ovde treba da peva i da. Ovaj... Ne znam, ja se svaki put ono ponovo zadivim količinom njegove muzikalnosti i sluha, kako peva. Barbara, kako peva, Stef? Ja nemam reći. To se mi pitao pre nastupa. Ja nemam reći. Prvu probu, kao... Mi imamo probu sa Marie Marie, on krene da peva Tošatove fraze, ja stojim, ne znam gde se nalazi. Delo je nemoguće. Ne znam. Tako da, stvarno mi je drago da te ponovo vidim i ne znam, voleo bih da u narednoj godini nekako svi zajedno nađemo tu neku veliku pesmu koja odgovara tvom glasu, što mislim da je mnogo teško naći, ali eto, svi ćemo se zajedno potruditi da dobiješ ovako neku veliku pesmu, jer prosto tvoj glas je ogroman. A sad, pošto Barbaru večeras ocenjujemo, sad tebi da kažem, mislim da si ti u zadnje vreme počela vrlo dobro da koristiš ovaj prostor, to što si u šovu i da ga koristiš na način na koji treba, da sebe nekako postaviš, da sebi daš jednu dobru platformu za dalju karijeru. Da si jedna odlična pop pevačica koja fali Makedoniji i mislim da svaku sada šansu koju si dobila u zadnje 3-4 nedelje dobro koristiš na tom svom putu i samo da posle ovog šova nastaviš da budeš vredna, jer od toga ti zavisi karijera. Eto. Hvala. Nataša, izvoli. Ja ne znam, bukvalno ja sam oduševljena. Ovo mi je tako veličanstven i dostojanstven nastup bio sa nekom sanremovskom atmosferom. Ovaj, i vizualno ste se tako lepo uklopili, tako ste lepi, visoki. Oboje. Nije lako naći neko ko je više od Barbare na stiklama. Apsolutno, ali vidiš kako ga je pronašla. Mislim da ste, baš ja sam osetila da ste uživali. Barbara, ti si stvarno maestralno ovo otpevala, a meni, Stefane, ti si meni toliko simpatičan, zato što tako kada pričaš, gledaš dole, ja te sve to razumem, ali veruj mi da u toj tvojoj osobini ja baš vidim to kao lepu osobinu. Ovaj muškarac koji se tako malo fastidi, meni je to prelepo i samo govori koliko si zapravo muževan i koliko ne skrivaš svoje osjećaje. Hvala. Darko, izvolite. Pa, dobro, neću da se ponavljam za Barbaru, šta mislim da je gordost Makedonije, jer uvek meni je iz početka svaki njen nastup super i drago mi je što pevaju. Prvo moram da kažem da mi je drago da kandidati pevaju malo makedonsku muziku sa makedonskim tekstom, jer ima show veliku publiku u Makedoniji. I sad ću malo na makedonski. Moram da je pozdravam našata publika u Makedoniji i im blagodaram da podrškata na ova show i na Barbara normalno. I da kažem deka se imame
nov Makedonec, to je Malkovski, a nije više Maljkovski. Stefana, odlično pevaš makedonski, bravo, mislim baš si pogodio akcenat i znaš, dobio si, pogodio si ne to što je u boju, nego dao si tvoju interpretaciju njegovog anđelskog vokala, koji sad iskreno ne može niko da dotakne, međutim ti si dao neku svoju toplinu i baš ti hvala što si ovako grandiozno otpeo ovu pesmu, jer zaslužuje to što nije među nama, međutim on će da živi među pesmama i pevačima kao što si ti i Barbara. Hvala. Hvala. Hvala Darko, hvala Koučevi, hvala i vama dvoma. Još jednom ću reći koliko ste bili i lepi i sjajni i svi smo mnogo uživali. Idemo do backstage-a. Georgi, mi smo ovdje imali jedan emotivan nastup, dobili smo to. Šta ćemo dobiti od sljedećeg para koji će nastupiti na velikom stage-u? Naježio sam se. Emotivni roller coaster, ova pesma, stvarno izveli ste je savršeno, izgleda kao neka pesma iz Disneya ili neka reklama za najskuplji grčki jogurt na svetu. Ona scenografija je stvarno fenomenalna bila, ja sam oduševljen. Sljedeće dve devojke koje izlaze su, ja mislim, kliknule. To su Sanja i Mahrina. Ivanjica večeras zapalila stage. Izvolite ovdje, devojke. Ste zadovoljne? Prezadovoljna. Ja sam prezadovoljna. Da. Sanja, kako je bilo raditi sa Mahrinom? Pa bilo je lagano. Mislim, mi se već znamo od ranije, tako da bilo mi je zadovoljstvo generalno deliti scenu sa tobom, tako da hvala ti. Mnogi kažu da vas imate zapravo sličan vibe. Da se slažete sa tim?
Pa mislim da imponuje nam, tako da Sanja je divna i jako mi je velika čast što sam delila scenu sa njom večeras. Mahrina, verujem da gledaš drugu sezonu. Kako ti se ovako čini generalno, neki utisak? Predobro, na previsokom nivou je sve i stvarno svaka čast produkciji za sve i to je sve što imam da kažem. Sve ostalo bi bilo suvišno. Hvala vam. Hoćemo da krenemo od Relje. Evo može, prvo hoću Sanji da se izvinim jer prošle nedelje joj nisam dao komentar faktički nikakav zato što sam bio pod utiskom Đaninog nastupa i osjećam dužnost da iskomentarišem i taj i ovaj. Mislim da si ti nekako našla jednu konstantu koju više ne puštaš, to ne variram dole uopšte, ne ide mnogo ni gore, ali si na jednoj vrlo dobroj konstanti i ono što mi se sviđa, mislim da si pronašla kroz ovaj show i negde sebe žanrovski gde bi kroz karijeru mogla da ideš, tako da ti si jedna vrlo zahvalna osoba u svakom smislu, svaku kritiku vrlo dobro prihvataš, tvoj karakter se meni sviđa, tako da bravo. Hvala puno. Darko? Pa mislim, slažem se za Sanju kompletno, da je, mislim da si našla baš put koji treba da produži da praviš, ali moram da prvo da kažem hvala Mahrini, pošto je bila je fantastična prošle sezone i umalo da nije pobedila i znači neka ti pobeda nije toliko bitna, vidiš, sa radom može da dobiješ uspeh, tako da to i Sanji treba da bude potik ako radiš, možda imaš veliki uspeh, ovaj IDJ show treba da bude samo jedan mali čekor napred, to na makedonski, ne na srpski kako dolazi, tako da eto, to je moje viđenje da si na pravom put. Hvala puno. Hvala, Darko. Nataša, izvoli. Preslatke ste bile na Bini. Mahrina jeste dokaz da pobjeda stvarno nije presudna, zato što ona ima predivnu karijeru i tako je lepo nastavila svoj muzički put nakon učestvovanja u IDJ show. Moram da se malo ne složim sa Reljom i sa Darkom kada komentarišu Sanjen muzički put i da se pronašla u, da kažem, žanru, zato što nas dve komuniciramo gotovo svakodnevno i ona čezne za pesmom koja nije, da kažem, ovog senzibiliteta, već je pesma koja je balada, koja će pokazati nju u jednom drugom svetlu, ali eto, tako nikako se nije pogodilo da ovaj, peva takvu pesmu. Ali tvoja karijera posle ovog šova ne zavisi samo od produkcije, već od onog što ti želiš da radiš, tako da iskoristi to vreme, da pokažeš ljudima ko si zapravo, jer sem što jesi sve ovo što nam pokazuješ, Sanja je jedna jako, jako senzitivna osoba i ovaj, ništa nije kao što izgleda ovako kada je vidite, ovaj, svakako asocira na lagane i brze ritmove, ali mislim da ona može da pokaže još puno toga i da je vreme posle IDJ showa tvoje vreme. Nataša, ti si jednom prilikom, čini mi se kada je Sanja baš pevala Severininu pesmu, baladu neku, da si tada baš prokomentarisala da jako voliš tu njenu emociju, bol, kako si nazvala u glasu. Pa ona ima specifičnu boju koja sama po sebi, i kad oseti i kad ne oseti pesmu, prosto taj njen glas nosi tu energiju. Tako da meni je ona jako lepo zvučala u toj pesmi. Ali opet da se ne ponavljam, sve ono što sam ti rekla već znaš. Hvala, coachi. A ja bi još jednom samo da podsjetimo, to jest i ove nedelje publiku, da pokažemo humanost. Tako što ćemo poslati SMS fondaciji Budi human na 3030. Fondaciji Podrži život na 5757 i Humanost bez granica, fondaciji Humanost bez granica na broj 2407. Pored toga, tokom epizode na ekranu imaćete i QR kod koji možete da skenirate i samo biranjem opcije pošalji možete da podržite onima kojima smo mi najpotrebni. Hvala vam, devojke. A sada je vreme da saznamo od Đorđija ko je to krenuo ka velikom stage-u. Ko će nam se sledeći predstaviti? Svaka čast, svaka čast, svaka čast.
divno ste izgledale, ubili ste, stvarno kidate. Nije lagana pesma, ne bi se složio s Natašom, ovo je bila jedna tvrda, emotivna pesma. Elem, šta i koga bi najavio osim moju duetkinju ili dueticu ili koleginicu Lores zajedno sa ovogodišnjim takmičarkom Valentinom. Ajde da pokidate. Nešto više, al smo samo drugovi. Došlo vreme da naplaćuju se dugovi. Ma ne zanima me ko će da se uvredi, pa te brišem neka noća skore klubovi. Uje, uvek sam još mi gana tip top i nova fashion, nova tip top. I uvek sređena sam tip top. Ma što te briga s kim sam dečko? Plešim ala, bara puna para. Noću lude iz kepeka vadim kalaš. Plešim ala, bara puna para. Kriminalac, to si dobro znala. Nema vremena za tebe, vremena tako mi imena, e. Muzika narodna, suknja na kolena, srce od kamena, e. Nema vremena za tebe, vremena tako mi imena, e. Muzika narodna, suknja do kolena, srce od kamena, e. Večer pa smo više popili. Ja kad hoću mogu lako da te zamenim. Gledaj kako sijem, kako igram, tebe ne vidim. A na meni svoje mitič guči lujvi. Trebaš mi noćas, dođi hitno. U čaše sipaj mi mojito. I gledaj me sa drugim likom. Ma baš me briga s kim si dečko. Pleši mala, para puna para. Noću luda iz kepeka vadim kalaš. Pleši mala, para puna para. Nisam kriminala. Kakve dve energije, upetljale ste se, jel? Dobro, uspele ste. Pa zdravo, Lori. Ćao, pa kako si? Evo, ne znam. Jel ti lepo? Ne, da, jako. Kako ste se snašle vas dve? Ovo što smo videli je fantastično, a kako je bilo super u probama? Super, baš smo se lepo poklopile, iskreno. Da, Valentina je jako saradljiva. I ono, bukvalno smo sve i oko outfita se vrlo lako dogovorili. E, kako ste se oko outfita? Mi znamo da ti igraš folklor, verovatno si da, ti bila stilista. Da, i Valentina je igrala do skoro. Ovaj, onda smo, pa htjeli smo to da spojimo, ovaj, malo urbanog i malo onako neke tradicije, pošto ovdje ova pesma u instrumentalu sadrži dosta neke naše, jel te, srpske tradicije. I onda smo htjeli, eto, čisto malo da se poigramo. Što i odlično ste to uradili. E, drago nam je. Je li imaš možda neki omiljeni nastup sad u drugoj sezoni? Pa, kao baš sam pričala, nemam nekog, u smislu favorita, da sad nekog baš favorizujem, mislim, objektivno. Alo, bre. Tako je, ne daj na sebi. Ovo se družila i to je to. Ne daj na sebi. Ovaj, ali alo, svakako... sad sam tela da kažem. Ovaj, Valentinin medli i Zonin medli su mi, su mi jedni od... Hvala. Evo, dobila si mohla. Valentina, šta ti kažeš? Za što? Pa za Lores. Ko, šta kažeš? Znam... za svoj medli? Da. Jel si ti zadovoljna svoj medli? Pa nije još tako. Ovaj, šta ti kažeš za Lores? Ti si isto pomenula nekoliko puta da ti ona bila favorit u prošloj sezoni. Da, ona mi je obe ste jako autentične. Pa, generalno imamo taj neki sličan fazon i baš nije bilo uopšte teško i oko pesme i oko, eto, stila, jer baš se poklapam oko svega i nekako išlo lagano. Šta meni pa ne pamim, kao joj da, i, znaš, odmah super brzo da. Super se složile, strava. Nataša?
sve ovo što ste sada ispričale, sve što ste žele da postignete, postigle ste. Mislim da smo nas troje ono baš uživali. Bile ste scenski, ovo je profesionalno jako dobar scenski nastup. Znači, bukvalno kao da se Lores malo se vidi da imaš više iskustva, malo si onako fleksibilnija. kao ekipa ste mi bile fantastične večeras. Mislim, bukvalno sam ono od početka do kraja uživale. Baš svaka čast. Hvala puno. Moramo samo da se zahvalimo Ziletu i cijeloj ekipi koji su na generalnoj probi ostali do kasno samo zbog nas, zbog nekih tehničkih, odnosno naših problema. Tako da eto, gde god da su, hvala vam puno što ste ostali uz nas. Darko, izvolite. Prvo moram Lore da pozdravim, drago mi što te opet vidim. Dobro veče i da ti čestitam na novu fantastičnu pesmu. Hvala. Sa Đorđijem. Sa Đorđijem, da, čestitamo. Da. Hvala puno. Fantastično, stvarno, zvučiš neverovatno dobro i vidi se to što kaže sad Nataša, kad te vidim na scenu, vidi se tvoje malo iskustvo više, vidi se da si baš neki level otišla gore i baš mi je drago, mnogo se radujem. Mislim da ti tek sledi. Ti ćeš ono tek da dobiješ to što zaslužuješ, jer tvoje mesto je baš ovde na sceni. Bravo. Hvala. A za Valentinu moram da kažem, ostavio sam namerno na kraju, jer ovo mi je bilo fantastično. Ona je konečno pokazala kako igra, kako je stil joj leži, pesma joj leži. Valentina, bravo. Ovo je... Hvala puno. Vidjet ćeš na kraju. Relja, zanimaju me sad i tvoji utisci, kako su ti se dopale njih dve i prošle sezone si rekao da će Lores biti velika zvezda. Jesam. I čini nam se da se to desilo. Ne, pa da neko postane velika zvezda treba vremena i upornosti, tako da... Ali na dobrom putu je. Pusti me da završim rečenicu, ja ću izgovoriti. Reci ono što... Neću da kažem ono što ti misliš, reći šta ja mislim. A mislimo ovaj puta istu stvar, da je na dobrom putu. Mnogo mi se sviđa poslednja pesma, to je ova pesma koja je sad izbacila sa Đorđijem. Volim i sledeću pesmu koja izlazi uskoro. Tako da baš se radujem zbog Lori. A vas dve ste bile ono, dve male gasarke, dve male gangstrke tu na sceni. Meni je to bilo brutalno. Baš ste, ne znam, ja sam uživao da vas gledam. Ono, imate taj vibe, ne znam ni kako bi ga opisao. Taj vibe, da. Dve male gasrke, to je to. Meni je bilo ludilo. Šta kažeš, da li možemo i njih nekako da vidimo u nekom duetu? Ako budu htele, znaju adresu gde da se jave. Jel hoćete? Može. Ako baš mora, ajde, jedan duet. Hvala, koučevi. Hvala vam dvema. Hvala. Videli smo, pa gde ste otišli? Stanite, čekajte da najavimo. Šta ide dalje? To kod njih vlada totalna anarhija. Da, sa one su odlučile da rade šta god žele, idu sa stage-a. Ja sam godinu dana bila, malo sam. Morat ćemo češće da ih vraćamo na stage da se pokaže da ima neko luđi od Đorđija. Ako ikako moguće. Izgleda danas su preuzele. Da. Ok. Hajde sada da vidimo kako su se pripremali ostalih 12 takmičara. Videli smo prvih 12. Videli ste kako je dobro se ovo bilo. Ali da vidimo kako su se ostalih 12 pripremali za večerašnji nastup. Sjajno teku pripreme, evo, vežbamo svaki dan. Tekstove smo naučili, tu mi Amna pomogla i stvarno uživam u ovom procesu i jako mi je drago što radim sa njom. Zapiću se. Kako je vama sa takmičarima, mislim, kako se slažete ovaj put? Jako dobro, pogotovo u kući. Svi se slažemo... Ko pere sudove? To mi je najvažnije. Edin ne. Šali se. Pa svi peremo sudove. Kako što si rekla prvo? Edin ne, pa toga ja zezam. Došli smo da učimo tekst, ljudi. Da. Nismo na intervju, tako da. Nećemo o sudovima sad. Dobro, moramo o higijeni malo i... Da, to je jako. Stvarno uživamo da radimo sa njim i stvarno nam je zanimljivo da vidimo kako oni funkcionišu, koliko su drugačiji zapravo od nas. Ja volim te do neba,
već tu bi ja već napravila nešto drugačije. Jer to je već meni dosadno. Sad bi ja tu nešto, da ja i ti naše dodamo. Okej, okay, dobro. Ajde, ja vidimo što. Da nešto kužiš. Aha, aha. Da napravimo neku foricu. Da, da. E, ali vi imate tu mogućnost zato što da, obe da. Dobro intonirate, obe imate poletan glas i treba iskoristiti, ja sam za to. Osjeća se konkurencija među takmičarima, naravno, zato što je nekako to logično, zato što smo, eto, slučajno u takmičenju. Ali, ovaj, nije to sad nešto... Slučajno. Pa, kapiraš kao. Izvini. Sarkazo. Zapravo su baš mirni. Mnogo mirni nego mi. Prošle godine. Jel mogu da zamenim Vajza, pošto možda, nije tu? Slobodno. Jel neće smetati da ja nešto odrekujem? Ne, ne, morat ću. Odlično. Kako vam se sviđa zadatak? Top. Izazovan, ali... Izazovan, ali... Uvek postoji ono ali. Nećete biti sami na sceni. Da, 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 da. Da, da. Volite kad su devojke tu sa vama, jel? Lakše nam je. Da, nekom je lakše, nekom je teže, boga mi. Ajde da vidimo kako ćemo ovo da izvedemo. Ajde, može. Ajmo, let's go, zile. Ajde. Hoćemo da probamo ovo? Da. Ajde da probamo. Imamo tu i neke sa koje za Georgia za voditeljski deo. A ko je to? Pa... Ako je plavi, ako je plavi... Uf, plavi je baš dobar, sad... Ali ga ne želim u životu. A što? Ispere te plava? Uh, ni on tebe ne želi. Da. u svađi sa sekom. Georgi definitivno bolje ulozi voditi. Oh, damn, okej. Ja uopšte neću se upuštam u konverzaciju o tome. Pa nekad, dosta od mene tovario. To je istina, to je istina, to je istina. Definitivno bolje, samo tako neka nastavi da se bavi muzikom. Wow. Dobro, makar znamo da lateks varijanta odpada. Zašto odpada? Šta je što mi se ne sviđa, nego što mi je ultra neprijatno. Kako? Zato što mi osjeća kao da sam u kesi. U balonu? Da, ali ne mogu da budem u kesi. Gdje god na svom putu da me zgaziš, ja ću ostati i kao trag da još postoji neko živ i kada znam... Ajde, refren! Pošto se čuje da imaš vokal, stvarno da pevaš lepo, da, tako da mislim da ćeš... Da ćeš se i ti super pokazati u ovom nastavu, pošto prvenstveno fokus mora bude na tebi. Ma da, mislim da ćete vi stvarno biti jako dobri. Pa potrudit ćemo se da budemo što bolji. Potrudit ćemo se svi. Dosta smo se pripremali da ovaj nastup izgleda kako treba. Ja se nadam da će vam se svidjeti, a vi... Na vama je da podržite sve učesnike ove sezone i takođe ispratite i naše nastupe u duetu sa njima. Ide gas! Zašto vam rekla ide gas? Evo, dok sam u kesi, da vas pozovem da lajkujete, šerujete i podržite naš nastup, pošto, kao što vidite, trudimo se oko zaista svakog segmenta. Kakav VTR, ja bih želeo samo da se osvrnem na VTR, kad kažem osvrnem, mislim da je Toma rekao da mi bolje stoji voditeljstvo nego pevanje. Pa dobro, hvala Toma. I tebi bolje stoji treće mesto nego prvo. A sada, idemo na sljedeći nastup, ona je Gia, uz pratnju braće Arđik. Arđik, to sam dobro rekao, je li tako? Braće će da isprate na binu, budite džentlmeni, vidimo se. Da me pustiš, nisam ja odavno hodao po zemlji sam. Na sedmom sam nebu, sa njom evo dugo, tebi nemam šta da dam. Za dobro tvoje, vjeruj mi to je. Dođi sebi dok još imaš kao me, srce svoje. Pokušaj
dok još imaš kome srce svoje, pokušaj da skloniš, dok ti ljubim usne noći ove, nemoj da me zavoliš. Dođi sebi dok još imaš kome, jedno drugom našli smo se samo, i nikome ne pričaj o tome, pusti da se ne znamo, pusti da se ne znamo. Šta bre da se ne znamo, znamo se svi, svaka čast, svaka čast. Ko je? Davore, Davore. Ćao, Davor. Davide. Ćao, yeah. Ovo je bilo divno, momci. Hvala. Jeste uživali? Naravno. Jel' ono, treskica bila opet na bini ovde? Pa nije bilo, ali je bila veća odgovornost. Jeste, to je istina, to je istina. Divna je pesma bila. Darko, tvoji momci. E, baš mi je drago što ih vidim, dečki. Baš mi je drago što ste vratili na scenu. Baš ste bili osveženje prošle godine i drago mi je da ste opet. Nadam se da ćemo se češće vidjeti ovako na sceni. G, moram da kažem da mislim da se pronašla u stilu u ovim zadnjim emisijama, da baš pevaš to što ti leži najviše. Tako da mislim da si na pravom putu i nadam se da ćeš takvu pesmu dobiti na kraju, pošto zaslužuješ. Odlično. Hvala. Ovo sam ja, definitivno. Ovo si ti. Ovakav stil. Da, ja sam neko koji je izuzetno emotivan, iako to ne prikazujem baš kamerama i ljudima, tako da drago mi je što sam sada imala prilike. Neka ti zapravo najbolje da na bini to uradiš. Nataša? Nastup je bio božanstven, izgledali ste nekako kompatibilno, zvučali ste prelepo, a mislim Đija da je ovo tvoj, za moj ukus, da je ovo tvoj najlepši nastup. I predivno je što je tako, zato što nekako si sazrevala i rasla i naravno najbolje očekujem u finalu. Koliko te podržavam, to znaš od samog početka i mislim da je definitivno da smo svi osetili da je ovo stil koji treba da neguješ i ove muzike i fali, tako da nadam se da ćemo sledeće godine da slušamo tvoje hitove. Ja se najiskrenije radim, hvala puno srca. Hvala, Nataša. Relja? Prvo da pozdravim njih. Kako ste, braće, ste dobro? Nataša, super. Hvala na pitanju. Odlično, kako ste vi? Dobro, drago mi je da vas vidim. I drago mi je da konačno mogu da kažem da je Gia bila odlična. Eto. Konačno. Hvala. To je subjektivni osjećaj, zar ne? Pa, osjećaj je uvek subjektivan. Ja skoro uvek kažem šta mislim i drago mi je da sad mogu da kažem da je stvarno bila odlična, jer je danas bila po meni ovo njeno najbolje znanje. Hvala vam što ste uvijek bili iskreni, to mi znači jako. Možda sam ja pogrešno razumeo svoju ulogu ovde, ali ja sam se nekako sve vreme mislio da treba budem iskreni, to sam i bio, izvinjavam se ako je to nekad bilo preoštro. Ali danas je stvarno bila perfektna, nadam se da ti i da ćeš ih iznavigirati, da ti muzika ide u ovom nekom pravcu, vidim da ti sve ovo što je malo folkiš zapravo leži, da si se tu oslobodila, pokazala, strava. Hvala. Hvala vam, hvala vam momci, hvala Žije. Kad smo kod perfekcije, idemo do moje Danice koja je u backstage-u. Kako ti se sviđa atmosfera, Danice? Pa, šta da kažem? Među finalistima iz prve sezone i iz druge sezone, pa kako bi mi bilo među svim ovim talentovanim ljudima. I želim da vas pozdravim još jednom. Jedan aplauz za vas. A sada će sa Zonom nastupiti, sa našom prelepom Zonom, će nastupiti po mom skromnom mišljenju najveći superstar. Tako da, hajde da vidimo kako će nam se predstaviti Zona i Đorđi. Noge viri čupka, a gleda me sa vrha tvoje butine. Malo, malo nešto pitaš, yeah.
A znam te oči pijane. Ma samo tešim se da sad kući vozim de. Ti ne znaš gde si, je jasno da hoćeš sve. Znam, uvek cimaš me kad si kao divlje zver. Dam da te veže. Kako te volim kad si besna, a ti kad sam grub tela znoje se. Ono što volim ti mi sve daš. Maske padaju ko u bunilu, ko u dimu. U noš sam ti ja. To voliš a, izvoli a, a. I samo moje ime dozivaj. Baš loši a, to loši a. Oduzimaš mi be. Na pod, ja hoću da me gledaš dok brzo na stol, yeah. Ti samo vešti mi to. Ne traje nam predugo noć. Znam, uvek cimaš me kad sam kao divlja zver. Loš sam ti ja. To voliš a, izvoli a, a. I samo moje ime dozivaj. Zasluži a, to loži ja. Otuzimaš mi bebu krila. Kako te volim kad si besna, a ti kad sam grub telo znoje se. Ono što volim ti mi sve daš. Maske padaju ko u bunilu, ko u ludilu. Ja neću više voditi misiju sad. Prepustit ću vama da komentarišete. Sad samo nastavljaš. Ne pojem što da radim sad više. Smanjite mi reverb, hvala najlepše. Topara. Aj ti, molim te. Kako vam se svidao naš nastup? Zona fantastično. Znači, evo, meni ovo je najbolji tvoj nastup do sada. Ja sam fasciniran, stvarno. Baš ti leži i stil muzike i nekako... mislim, neću da hvalim Đorđija, napravio je stvarno fantastičnu pesmu. Ovo je jedna od najboljih pesama od prošle godine, stvarno mi se sviđa, ali baš ti leži ovaj stil. Fantastično na sceni, ne znam šta da kažem, ovo je bomba prava. Jedan bod. Tamo. Hvala puno. Kad ti Darko to kaže za ono. Hvala puno, stvarno, hvala. Nataša? Zašto daješ jedan bod? Pa ne, uglavnom, posle tvojih pohvala ide jedan bod, pa možda ovaj put bude dva, ko zna. Vidjet ćemo. Dobare. Ja sam zatečena, bukvalno sam ono, odgledala ovaj vaš show, mini show, od otvorenih usta i očiju. Znači, opet ubrz. ova pesma je baš ono... jako je posebno u smislu te senzualnosti, erotike i svega što već ima, a vi ste to izveli, ja ne znam, baš sam ono, kao neka predstava mi je bila. Evo, Đorđi, šta o tebi mislim, to sam ti rekla o Nomad. A Zona, prvi put te vidim u ovoj, da kažem, ulozi i jako mi se sviđaš. Znači, trebala bi više da forsiraš i insistiraš na toj svojoj ženstvenosti koja je toliko onako upečatljiva i toj svojoj ženskoj energiji koju nekad znaš da onako prekrivaš nepotrebno. Hvala. Hvala, Nataša. Pa... ovo je bila jedna erupcija energije, senzualnosti i svega lepog što treba se vidi na sceni. Izgledali ste neverovatno. Zona, ja sam iskreno jako ponosan, zato što iskreno ja tebe kad sam birao, imao sam jedan strah da ti si konforna u zoni u kojoj si već kao navikla da radiš. Međutim, kako se takmičenje nastavljalo, ti si taj dijapazon širila i pokazala da možeš vrlo dobro da plivaš i u nekim drugim vodama. I mislim da kad bi se te stvari ocenjivale, ti bi dobila 12 bodova, bar od mene. Ali svakako, izgledala si sjajno. Mislim da
put koji sebi praviš je odličan i jedva čekam da čuju i vide pesmu, da vide koliko je opasna zona. Isto. Ja sam čuo taj banger, to je ludilo. To je ono, laseri, ceo fazon. Tako da, iskreno, jako sam zadovoljan, jako sam ponosan i stvarno volim što sarađujemo i što si u mom timu. I što vidim da si pravi izbor i da ćeš pokazati vremenom šta sve čuči u tebi. Hvala puno. I pobednica IDJ Show je... Dobro, vidim. Pobedila je sebe u mnogim stvarima, tako da to je njena najveća pobjeda u ovom show. Hvala vam puno, hvala na komentarima, na pohvalama, kritikama. A mi idemo kod Anice i ja ću da se vratim u backstage, moram hitno da se presvučem. Mokri smo. Ljudi, šta je ovo bilo? Jel ste vi videli ovo? Ja ne znam, ja nemam pojma što treba dalje najavim. Stvarno ne znam. Georgie, bolji si u ulozi u kojoj jesi sada bio na stage-u. Zona, raspametila si na sve. Ja ne znam, ajmo, molim vas jedan aplauz dok ja vidim što treba da kažem. A sledeći će nam na velikom stage-u nastupiti Severin i Vajz iz prve sezone zajedno sa našim Aleksom. Pa hajde da vidimo kako će oni to uraditi. Večeras potpuna distopija i to totalno me opija. Zašto otvaram ti profil i zašto kopka me ta škorpija? Znamo se već dugo, otkud odjednom onda to? Da ložimo si jedno na drugo, valjda nam je promaklo. A neću biti s njom, ja pređu biti sam. Iako instinkt zna da tako isti smo, ali pak bežim od nas. Pre nego što preznam ti, ja bežim od nas. Pre nego što kažem ti, sedi na mene, lezi na mene, sledi mi srce, sledi mi vene, meri nam vreme. Al neću da patim od 7-11, pa ljubavi nije ko steve novele. I neću da sjebem i sebe i tebe, pa postajem severno led. Nismo nevini, ništa ne brini, ovo je samo ubistvo. Kasnije bilo bi isto, samo sam ranije potigo preko. Rešno sam ti sto put, mrzim što si lepa. Jer uđeš mi pod kožu, igraš kao striptizeta. Polugola na mom stolu, što me tako gledaš? Ruka na pištolju, ma reci mi šta čekaš. A reku sam ti sto put, i što to radim ne znam. Ugovor na stolu i potpisana greška. Tu je pogrešna adresa, mi smo došli na atentat. Ubija nas bum, bum, ispaljeni metak. Pišta za pojasom, pička sam nisam mi ispod i banan. Pišta za pojasom, potpisao sporazom. Ovo je najslabiji paktikat, loš ratnik, loša taktika. Tika tak, srce ne bi rat nikad, i kad tik uz nas stoji znak pitanja. Ljubim je u sebi umirem, ne znam da glumim, ne. Za sve sam gluvinem, za sve sam slep, za sve sam slav. Mi svesno sjebali smo se i već sad znam da sam je pustio. Da sedi na meni, leži na meni, to je hemija. Jebi mi srce, pa me zameni, pa me zameni. Ne mogu tako da glava mi vaga kad igramo, voli me, ne voli me. Sluša mi ego i duše, a jedna nagovara, drugo mi govori ne. Smucam ubistva, ali kucnuo je čas. Neću da pucam u vis, ovaj put pucam u nas. Rekao sam ti sto put, mrzim što si lepa. Jer uđeš mi pod kožu, igraš kao striptizeta. Polugola na mom stolu, ne znam što me tako gledaš. Ruke na pištolju, ba reci mi šta čekaš. A rekao sam ti sto put, i što to radim ne znam. Ugovor na stolu i potpisana greška. Tu je pogrešna adresa, mi smo došli na atentat. Ubija nas bum, bum, neispaljeni metak. Bravo, momci! Pa dobro, došli i vi ponovo na veliki IDJ stage. Bolje vas našli. Hvala, hvala. Kako se osjećate ovde ponovo na istom mestu? Čudno. Čudno? Da, nekako mislim sve je mnogo bolje. I oni su bolji, ja bih rekao. Hvala. Tako da, nema na čemu. Ali nostalgično je svakako. Da, jel da? Da? Da, da, da. Kakva je atmosfera tamo u backstage-u tebi? E, pa meni je super, iskreno, ono, svi se družimo, jedemo, pijemo, tako da... I lepo je. Ali, ne alkohol, ne alkohol, da se... Naravno.
Šta kažete za Aleksu? Jel ste ispratili njegove nastupe do sada? Pa dobro, mi se znamo još od prve sezone, ipak bio je sa mnom na audiciji i znamo se i prijatelji smo, tako da nam ovo uopšte nije bilo teško. Na istoj smo liniji, tako da, mislim samo nadam se da neće moja kletva da utiče na njega. Misliš za mesto na rang listi? Tako je, i bit će sve super onda ostalo. Aleksa, šta ti kažeš, kako ti je bilo da radiš sa Vajzom i Severinom? Pa nadovezaću se, znam ih već godinu dana, mislim možda bih i trebao da budem sa njima ovde da su druge okolnosti. Ali složili smo se oko svega, uglavnom bilo je nekih poteškoća malo koreografskih, ali smo i to skontali, tako da sve je super bilo. Dobro. Pa hoćemo da krenemo od, čekaj ovde, Aleksa, Severin, znači Darko. Vi ste coach i Aleksi i Severin. Da, prvo moram da mi je drago što vidim Vajz i Severina ovde i stvarno mi je drago. Meni ceo vreme se vraća nostalgija od prošle sezone i emotivno mi je sve zato što oni su baš probili led, što se kaže. Uvek je prva sezona tako i baš mi je drago što su pomognu Aleksi koji u stvari isto bio u prvoj sezoni, ali nije uspeo da dođe do finala i sad su ga pogurali malo da proba i nešto različito, pošto on se plašio od ove pesme kako će da se snađe. Po meni je baš se dobro snašio i mislim da ste vi zaslužni za tome i hvala vam što ste mu pomogli. Pravi ste drugovi. Aleksa, odličan. Mislim, i ovo si se snašao, sve si bolji. Ja mislim da će tekst da se iznenade kad u finalu te vide, jer ti si na početku bio, kao što je Vajz bio u nekoj takoj situaciji, nadam se da će sad i Relja da ti malo da više od jedan, da ideš malo gore, ali ne treba ti niko da, to ćeš ti da zaslužiš, to ćeš da zaslužiš prirodno. Davo sam ja njemu 7, davo sam, ne sekiraj se ti. Bićeš prirodno da ideš gore, jer publika je tako odlučuje. Naši poeni su, mislim, nebitni, jer i nama je teško dati jedan poen kad niko ne zaslužuje jedan poen. I to sam i rekao prošli put, ne možeš da daš jedan poen, pošto ne postoji. Kako ide sezona, evo, ko će danas da dobije jedan? Mislim, ne znam da me shvatate, mnogo je. Prosto, kako ide kraj sezone, najteže da daš jedan, pošto ne postoji takva brojka za mene lično. Zato vam kažem da, evo, Aleksa, na primjer, je zaslužio što ide napred, što je došao u ovoj sezoni i to pokazuje po meni da svi koji nisu uspjeli ove sezone da prođu prvi krug ili drugi, da se ne otkazuju, da se opet prijave ako treba, jer nekad druga ili treta šansa može da bude prava šansa. Pa imaju vremena da rade što više do sljedeće sezone. Relja, izvoli. Hvala. Imali su dobru energiju, a mene nekako najviše zanima Vajz, kada će neke trake, brate? Pa veoma skoro, ja bih rekao. Samo baš u poslednjim momentima je album, završava se, nemam nikakav datum, ali uskoro. Dobro, iskreno, da ne lažemo. On je ovde u Candyvim strofama bio na nivou, verujem da si i reperski svakako sazreo. Volio bih da čujem tvoje trake u budućnosti, nešto si nas uskratio tvoje muzike od prošle godine. A šalji, brate, reper si, očekujemo tebe gomilu muzike i eto, to mi je glavni utisak da bi, evo, tebe vidim posle dugo vremena i volio bih da nam, daj nam, brate, svoju muziku da čujemo to. Veoma uskoro. Eto. A šta kažeš za Severina i Aleksu? Okej, oni su se mrvicu lošije snašli od Vajza. Mrvicu. Dobro. Hvala. Izvoli na to. Joj, Aleksa, ja moram tebi da kažem da mi je jako žao što sam tebe par puta tako ošurila. Ali upravo iz razloga što nekako, ne znam iz kog razloga, zato što si mi nekako tako dečak, mali, onda te nisam ni doživljavala kao veliki vokal i ono što će malo da mi savest smiri u odnosu na tebe jeste to što mi je Darko rekao da ti je pesma haos. Tako da sam tu mirna. Ja moram da kažem da gledaoci vjerojatno mislim znaju da sam ja prvi put ove godine tu, tako da sam nova. Nisam imala priliku da slušam Severina i Vajza.
ja bukvalno nisam mogla da odvojim vajz oči od tebe. Ti si toliko lud, dečko. Znači... Hvala. Lud. U najpozitivnijem. Znači, bukvalno sam zakucana u tebe sve vreme pogledom. Ti si jako, jako, jako čudesan muzičar i reper. Ako te i Relja hvali, to je ipak negde njegov teren i reon. Mislim, ja sam bukvalno oduševljena. Kao i tobom. Baš ste mi onako bio... Slatko. Pa niste mi bili... znaš šta? Kažem, jako dobar nastav. Samo se kikoćete tu. Hvala, koučevi. Hvala i vama. I sad, nakon tri muškarca koji su ovde zapalili scenu, na red dolazi dve devojke, a Đorđe će nam otkriti i koje. Bravo, momci, bravo, momci! I te kakve dve devojke, želim da se svi vežete u studiju za malim ekranima, koučevi, zato što idemo relacija Split-Zagreb-Beograd. Izaći će nam na binu Đana i Natali da pokidaju. Daleko je more, a da li bi malo plivali? Daleko marina, a da li bi se malo vezali? A da li, da li, da li može bez tebe, može? Al tugu krije, da li, da li nam kipi ljubav da famozna? Ja volim te do neba, neka me slome, lome, volim te do neba. Kad smo sami, ja i ti se vrtimo drugačije. O, da li, da li, da li, da li može bez tebe, može? Da li nam kipi ljubav da pojamo za? Ja volim te do neba, neka me slome, lome. Volim te do neba, neka me popiju na ek sve kako treba. Neka, neka gri. Naše dve divne devojke, ajmo malo vamo, dođite još, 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 tako, kako ste zadovoljne? Pa ja sam zadovoljna. Natali, kakav je osjećaj ponovo biti na stage-u? Super, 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 volim biti ovdje, volim biti s ovim ljudima, volim biti sa cijelom ovom produkcijom, koja je ove godine upgradeana i čestitala bi im na tome. I molila bi vas aplauz za Đanu.
moju sugrađanku i nadam se buduću pobjednicu. Đana, kako je tebi bilo da radiš sa Natali? Pa iskreno, jako, jako ugodno. Jako smo se brzo složile i oko pisme i oko podjele i baš mi je bio gušt, iskreno. Natali, nadam se da ćemo tebe videti na Dori. Je li ima šanse? Mislim da ima velike šanse. Da, prijavila sam se ove godine. I evo, čekamo kroz jedan dan rezultate. Hvala vam. Navijamo za tebe. Znam. Hoćemo da krenemo od koučeva. Nataša, izvoli. Uživancija, Natali, božanstvena si, Đana, božanstvena si, ovo je takav bio, ja ne znam, znači, ne znam ni da li bi hurikenice ovako ovo otpevala, ako mogu da kažem, znači, sem što ste divne, vas dve ste i dive, tako da ja sam baš počastvovana što sam Đana deo ovog tvog muzičkog puta, a Natali, baš mi je zadovoljstvo da te gledam i slušam. Hvala, večeras. Hvala, ja bih isto rekla da sam još više počašćena s tvojom mentoricom. Hvala. Hvala. Prelja, izvoli. Ćao, Natali. Ćao. Stvarno mi je mnogo drago da te vidim i želim ti uspeh na Dori. I hvala. Posle, gde idete posle? Pa Euroviziju. U Švedsku. U Švedsku. Želim ti i Švedsku i da biće. Tamo bude sve kako treba. A bit će. Stvarno zaslužuješ to. Pa mislim, bilo je prelepo slušati ova dva vokala, gledati njih dve. Stvarno veliko uživanje. Đana, ja sam tebi prošle nedelje ostao dužan za komentar nastupa, jer nisam mogao da se sastavim posle tvog nastupa, razneo me u komade i nekako ga nisam iskomentarisao i nisam želeo da tvoj trenutak prevedem negde na nešto moje lično. Meni je tvoj nastup na ličnom nivou značio, jer me ta pesma vezuje za moju mamu i svaki put kad čujem nju, plačem. A to je bila do sad sigurno najbolja izvedba te pesme koju sam ja u životu čuo. To je mene do te mere pogodilo, napunilo mi dušu. Još jednom želim da ti se zahvalim. Ja sam stvarno, mislim da je ta tvoja izvedba nešto što će ostati godinama da se pamti, da se prepričava, nešto što će te zauvek pratiti. Mnogo je lepo to što si tu pesmu posvetila mami, je lepo što možeš da zagrliš mamu, a ja sam nekako u svom srcu to posvetio svoj mami i na tome ti mnogo hvala, a prošle nedelje nekako nisam bio u stanju da ovo sve izgovorim. Mislim, ti si jedna divna osoba, divno se ponašaš. Ja sam jako srećan da gledam kako ti napreduješ. Mislim, ti si već zvezdetina, ali nemoj da se uobraziš. Svako od nas će ti se naći tu da ti pomogne na tvom putu da dođeš do neba, da stigneš do neba, kao što kaže ova pesma. Ja ti bukvalno od sveg srca želim da ostvariš sve snove, jer mislim da si kapacitet da ostvariš apsolutno sve snove koje imaš. I evo, jedna ljubav za tebe. Hvala, do neba. Bravo. Hvala ti, do neba. Lepe reči od Relje i da, moram i ovako u ime cijelog IDJ show tima da ti čestitam. To je toliko bilo i viralno i toliko su ljudi bili oduševljeni i publika je to i stvarno nagradila na kraju. Svaka čast još jednom. Darko, izvolite. Pa ajde, ja ću obrnuto prvo ću, u stvari ja i za Đanu ću da kažem, pošto Đanu hvalim svaki put i reči su nešto što ne može da opiše, to što kaže bićeš, nećeš, ti si zvezda i ti ne samo što si zvezda, imaš taj vokal koji znaš da kontroliraš, znaš da kontroliraš i emociju, koliko da daješ, kad treba, u kojoj pesmi, to što ja kao producent bih hteo da imam kao pevača. I nema potrebe da komentarišem kako pevaš, nego sad mogu da kažem da samo sad treba da, kao ti kažem, da uživaš kako to što radiš sada, da pevaš što više pesama, da se desi taj pravi hit i ideš do neba i to više, da predstavljaš baš ovu Hrvatsku, jer zaslužuje tebe. I moram da kažem da ti i Natali ste gordost Hrvatske po meni, jer treba da se vaš narod
ponosi na vas dve, jer imate fantastične vokale, retko ste i zaslužujete stvarno, mislim, velike uspehe. A moram da kažem sad za Natali da mi je drago da je opet vidim, jer posle šova nismo radili, radili smo jednu pesmu, ali sada mislim da je zaslužila da je napravim novu pesmu i mislim da je dobila pravu pesmu. Uskoro ćete je čuti, mislim, negde u januaru, tako da ona će tek da pokaže. Ja sam čuo. Što kažeš, Relja? Pa da ne bude da smo ja i Darko uvek na suprotnim stranama, slažem se sa svim što je rekao i pesma je bombetina. Jedva čekamo da čujemo. Zato sam i pitao šta ide posle Dore, jer ja verujem da tu neće biti problema da se lansirate pravo u Švedsku, tako da... Daćemo sve od sebe. Mislim da, da. Drago mi je što vas vidim ovde, još jednom ponoste Hrvatske, ponoste Balkana i samo tako produžite. Hvala. Hvala, kouči. Hvala svima. Hvala, devojke. Baš ste bile divne, ostanite još malo pored mene. Mi se bližimo kraju ove Back to the Future epizode. Ostalo je još samo dva nastupa. Čini mi se, Đorđi će nam otkriti ko to sledeći nastupa na velikom stage-u IDJ Showa. Bravo, bravo, lijepe naše. Divno ste stvarno to izvele. Mi smo uživali ovde. Imaš podršku, ima te podršku. Dobro, Natali se ne takmiči, ali Đana... Svaka čast. Još dva nastupa do kraja. To će biti Ermina i Kosta. Ajde, odvojite. U koju god da me vodu baciš, ja ću plivati. Gde god na svom putu da me zgaziš, ja ću ostati kao trag da još postoji neko živ. I kad je nema i psaka hraniš, veru bude ti, a ja ti iz ruke jeo kao ranjeni. I više me bol ne pomera, da sam molju štura. Ja izmišljam noć samo da mi budeš tu, kao loša ves me ljubav budi ujutru. Sve moje i ne moje leše o ljubomore, jer ovaj život što sam živeo voli te više nego ja. Peći. I sa zemlje ljubav da me sravniš, ja ću ostati. Ptica ne leti kada krila slome joj, ali živi. I psa kad raniš, teren bude ti, a ja ti iz ruke laga. Samo da mi budeš tu.
ja. Čestitam, ljudi. Bili ste sjajni. Ćao, ćao. Pa da te se izgrlim. Kosta, kako si zadovoljan? Zaista sam prezadovoljan. Iskreno, mnogo je bilo lepo raditi sa Erminom. Je bilo malih možda poteškoća naći pesmu, ali na kraju mislim da je odličan izbor bio i stvarno je car. Da li ti Ermina dala neki dobar savjet? Da. Ono što ja sebi uvek stalno govorim, da se opustim više, da uživam, jer je ovo jedna prilika koja se verovatno neće ponoviti, tako da, eto, i mislim da sam uvažio to. Ermina, kako se tebi čini Kosta do sada u takmičenju i kakav je tebi osjećaj biti ponovo na ovom stage? Da počnem od Koste. Kosta me iz početka baš i za audiciju i onda kad je bio medley, kad je otpivao moju pjesmu, i čitav medli, samo tvoj glas, brate, ide direktno u srce, najiskrenije. A imamo sličan problem, to jest da opustit se na sceni, da ta emocija da ono prođe. I baš smo o tom pričali i mislim da, brate, to će već pobjeđuješ. Sad kad sam te čula, super je bila. Hvala ti. Eto kako se podržavaju naši finalisti iz prve i iz druge sezone. Nataša, krenula bih od tebe. Kosta, za mene je ovo tvoj najlepši nastup. Čini mi se da si stvarno, Ermina ti je svakako pomogla. O Ermini neću ništa da pričam, jer je zaista božanstvena. Ovde sada tebe ocenjujem, pa želim da ti kažem da je stvarno, bez obzira što sam nekada bila malo i gruba, ako te bilo kom momentu to pomerilo na napred, ja ću preživjeti što nisam omiljena u tvom životu, ali možda sam nešto lepo uradila za tebe, a definitivno meni je ovaj nastup najlepši. Ponavljam, i to što ste scenski osmislili, stvarno je divno, tako da svaka čast za večeras. Hvala puno. Hvala. Relja, izvali. Pa prvo, čao Ermina, mnogo mi je drago da ti vidim, prelepo izgledaš. Prelepo si pevala, to sve znaš, drago mi si ponovo tu sa nama. Kosta, moj dobri Kosta, kako si? Nije loš, s tim da je kraj bodovanja ove posljednje veče, ja se sad najlepše osjećam. Da, ti toliko voliš scenu da ne postoji ni jedan način da ti na sceni ne ostaneš u životu. Ti voliš scenu, tebe scena voli, ono što se, znaš, kao ne vidi na kameri, ti si sve vreme ulozi, čak i kad te kamera ne snima, ti sve vreme proživljavaš, odlično pevaš, nekad ti se poljulja samopouzdanje, nema potrebe, sjajan si vokal, sve će to doći na svoje. Ja stvarno verujem u tebe, znam da i ti sam veruš u sebe, u nekom trenutku si počeo da sumnjaš, nema nikakve potrebe, odličan si. Neću. Hvala ti. Darko, izvolite. Pa prvo, Ermina, kako si, baš izgledaš fantastično, baš mi je drago što te vidim na sceni, mislim, drago mi je što si pomogla Kosti, jer Kosta je jako emotivan pevač koji na kraju takmičenja je našao njegov pravi stil po meni. Prošle emisije je bio fantastičan za moj ukus i baš mi se sviđa da i publika je reagirala prelepo na tvoj nastup. Siguran sam da će na ovaj nastup ne reagirati, jer si odabrao pesmu koja je isto emotivna, koja traži baš emociju i mislim da si baš pogodio. Ovo je tvoj stil, mislim, ja tako te vidim, da si ti ovo i najbolje se snalaziš i samo tako da produžiš. A Ermina, od tebe očekujemo nove hitove. Uskoro. Eto. Hvala. Hvala, coachi. Hvala. Ja samo još jednom se zahvalim Ziletovim plesačima, jer su stvarno mnogo se trude i rade. Nisam imao prilike da im kažem to pre. Ali eto, jedan veliki aplauz za njih. I hvala tebi, Ermina, puno. Nadam se u budućnosti također ćemo raditi nešto. Naravno.
Opa, može, može, radujemo se tome. Hvala vam, ljudi. Došli smo do posljednjeg... Pa gde ste pošli? Šta je sa vama? Vidi, slušaj, on je navikao na ovo, mi smo se odvikli. Ništa, hajde onda da nam Đorđi najavi ko to posljednji nastupa. Toma je u pitanju, a ko će sa njim izaći na stage, saznaćete vrlo uskoro. Pažnja, pažnja, posljednji nastup za večeras. Amna ima priliku dva puta da se predstavi ovde, a njoj će se pridružiti Toma. To smo znali, ali eto, malo da obrnem pričicu. Pokidajte. I sve što kažeš to je lažno. Cela si fejk, cela si lažna. Jer tvoja duša sad je prazna. Odavno više nisi važna. I sve što kažeš to je lažno. Cela si fejk, cela si lažna. Jer tvoja duša sad je prazna. Odavno više nisi važna. Kao ta tvoja tetovaža, ljubav bledi. Ljubav smo prosuli odavno, tako žedni. Sve je prodaja, potražnja, sve na ceni. Ako ti se ne sviđa, vraćamo novac ti za meni. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao nabijaci. Jer drugačije na ljubav gledamo sa tija. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao na pijaci. Jer drugačije na ljubav gledamo sa tija. A ti bi da ti bar na usnama kožar. U noćima bez jutra budem Pablo Escobar. I kako stoje stvari sa mnom bi da bar. Htjela je da budem njen lični bomar. Al nikad više. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao na pijaci. Jer drugačije me ljubav gledamo sa tija. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao na pijaci. Jer drugačije me ljubav gledamo sa tija. Dođite, dođite ovde i spektakl za kraj. A kako drugačije kada ste vas dvoje u pitanju. Još jedan aplauz za Amnu i Tomu. Pa sjajno ste zatvorili ovaj deo nastupa. Hvala. Ste zadovoljni? Hvala, potrudili smo se. Jest, i vidi se. Tomo, zanima me sad kako je to sarađivati sa Amnom. Iskreno. Pa gledat ću da ne budem... Predugačak. Ja Amnu znam jako dugo, znamo se bukvalno od malena i kad sam se preselio u Beogradu, ona je bila u istoj školi kao i ja. Bili smo u jako sličnim situacijama sve vreme i ovo je stvarno... Cherry on top. Ovo je šlag na tortu za sva naša druženja ove godine. To si htio da kažeš. Amna, šta ti kažeš za Tomu? Ja... Jel si mu dala neki savjet? Pa naravno da ja sam. Mislim,
van muzike, ja mislim da njemu zapravo u muzici stvarno ne treba mnogo savjeta, da najviše kao on mora to sa sobom neke stvari da riješi, ali to je s druge strane i čar njegova, ta neka kao melanholija i način na koji on pjeva je nestvaran i žao mi je što nije imao još prilika da otpjeva neke spore balade i to što njemu najljepše leži, ali eto pokazala sam sad da i ovo kida i još mnogo toga koje nećete stići ni čut do kraja takvičenja. Ali hoćemo posle toga. Sigurno, 100%. Jedva čekam njegovu pjesmu. Nataša, izvoli. Pa ja sad već mogu da kažem da sam fan Amnin. Bukvalno, mislim, dva za mene naj, da kažem, intenzivnija, najupečatljivija nastupa su upravo tvoja sa momcima. Da li si ih ti uvukla u to? Ili, mislim, obojica su genijalni. Ja, nažalost, neću dati vama najveći broj poena, zato što sam odlučila da mojoj ekipi večeras dam prosto najveći broj poena, pošto više neću imati prilike da glasam, da je to bude moj način da im pomognem. Ali ovaj, da nisam tako odlučila, vi biste dobili najveći broj poena. Hvala. Eto, već smo otkrili šta nas čeka. Pa, ja nemam šta da krijem. Tako sam odlučila. Dobro. Darko, šta vi kažete? Kako ste vi zadovoljni njihovim nastupom? Mislim, Amnu neću više da komentarišem. Ona je sama iskomentirala sve sebe. Mislim, Toma je moj jedan od najvećih favorita za mene lično i to zna i on, to sam mu rekao. Još uvijek ga nisam vidio u toj baladi ili nešto što ja želim da ga vidim. Rastura čovjek, mislim, pevaš ovo, rasturaš sve, nego sam htio da te vidim u još nešto tako, ali nema sad više kad da te vidim. To želim ti puno uspeha, stvarno vrediš, želim ti prelepu pesmu i znam da ćeš imati sigurno hita, tako da samo napred, odlično. Hvala najljepše, hvala. I za kraj, vaš coach. Ćao, kako ste? Super. Pa ne znam, meni je stvarno kad vas dvoje gledam puno srce, nekako se i ko čovek osjećam ispunjeniji i uspešnije kad gledam vas dvoje, jer ako sam i mrvicu doprinao tome da vi budete takvi, meni je ono duša na mestu. O Amni sam pričao dosta. Tomo, kao što je Ana rekla, tvoj najmanji problem je muzika, nego te neke barijere koje imaš u glavi, polako ih nekako prevazilaziš. Ovde svi srazevaju kroz ovo takmičenje, ali ti nekako tvoje sazrevanje polako prerasta da iz takmičara IDJ showa postaneš zvezda. Još samo da poveruš u to da zvezda možeš da budeš. Ja od početka verujem to i ponavljaću ti to uvek. Muzikalan si, mislim, Amna kada dođe, tako i Edi, ja znam i tebe, pogura tu, nema spavanja, nema zajebavanja, mora da se radi. I mnogo ste lepo izgledali, mnogo ste lepo pevali. Ono, meni je ovo bilo s druge planete. Hvala puno. I da, Tomo, jedva čekam i ja da čuju tvoju pesmu. Mislim, oni jesu deo IDJ, ali ja nekako osjećam i kao deo Made in Balkana, nekako su tu, Amna pogotovo, tu već dugo s nama u porodici, pošto ja nas nekako smatram porodicom i oboje ih mnogo volim. A Amnina 2024. ćemo im otkrivamo nešto? Ajde malo. A to kad kažem ajde malo, onda znam da Relja neće. Ne, imam ja sad neke njene versove u glavi koji su ono isto s druge planete, ali nećemo ništa da otkrivamo. Dobro. Hvala. Jako. Hvala Koučevi, hvala Amna, hvala Tomo. Danice. Jako ste lepo završili ovo veče. Zapravo nismo još, imamo bodove, ali ovaj deo kada nastupate. Svi smo jako uživali, kakvo veče. Ja sam uživala, a verujem i naši koučevi, i vi publiko, i vi kraj malih ekrana. A sada je došao trenutak da odemo do backstage-a, da vidimo kakva je tamo atmosfera i onda nastavljamo. Pa mi da odemo do backstage-a. Ovde je spektakularno veče, kakav nastup za spektakularan kraj. Stvarno, svaka čast i Tomo i Amna. Tebi Amna na projektu koji se još ne otkriva, a tebi Tomo uvek na emociji. Bukvalno što je Relja rekao, još samo da poveruješ u to. Nastupi su bili sjajni, sada ćemo da pustimo koučeve da malo razmisle, da dobro razmisle kome će da daju bodove, budući da je ovo poslednji put da to rade u ovoj sezoni.
A sada ćemo pogledati vlog naših 12 finalista i odmah nakon toga idemo na rekapitulaciju večerašnjih 12 nastupa. Bog, ljudi, ovo je naš četvrti vlog i mi idemo na probu. Ljudi, šta mislite da iznenadimo Zonu i operamo joj auto? Ajde, idemo. E, hvala Aleksa, ovo je pravi gentleman. Čekaj, to nije samo za vlog bilo, Valentina, da ti postavim jedno pitanje. Gde su Žana i Toma i da li su u vezi? Ne, u kojoj sobi spavaju? U kojoj sobi spavaju Žana i Toma? Ko kaže spavaju zajedno? E, to je ono što mi želimo. Da čujemo. Ja i Toma smo najbolji prijatelji. Na svijetu. Djeco! Snimam vas za vlog. Za vlog? Da. Pripreme teku savršeno. Tačno. I nismo umorni uopšte, a bolesni nikad. I ovo loše vreme uopšte ne utiče na bilo koji nastup. Super smo! Super smo! Nismo ni malo! Ovo je vreme! Baš sam srećan, baš! Nimalo nisam ljut ni nervozan. Ja njega prvi put vidim u vlogu. Na trešu, kožnjak. Oni su sad specijal. Kakva gospođetina. Anđela. Sljedeće nedelje počinju da izlaze i naše pesme koje smo radili ovih dana. Šta mogu reći o svojoj pjesmi? Pa da ima neku snažnu poruku. Mogu da kažem o mojoj pjesmi da je preslatka. Kao i ti. Joj, ja ne mogu! Odustali žena peć. Moja pjesma je još slađa. Ali nije slađa od... Ali nije slađa od... A, moja pesma je Radio Darko. Wow! To nismo znali. To nije niko očekivao. Pa da. Pa da. Darko je radio moju pesmu i tu Skoplju. Navijajte za mene i Džanu. E, evo nas u vlogu. Ovdje Aleksa malo čilira, ispravlja kičmu, ali zanimljiv detalj je taj da Kosta sad probava neki pjesme. Nego ja, nego ja, nego ja, nego ja, nego ja, nego ja, nego ja. Što stanješ, Bog ti? Greži, brate. Nego ja. Nego ja. Nego ja. Lik vježba pogrešu pjesmu već sad vreme. Dakle, znači, kad se snimamo, onda se ovdje snimamo, kad se ne snimamo, onda ovdje spavamo, a kad ne spavamo, onda pijemo Neskaficu. Da. Znači, moramo da se razbudimo sa Neskaficom. Tako pozitivna i puna svjetla. Ova slatka loptica je isto Leila Burazerović. Otišla nam je Leila, samo ovo sabar. Iskreno, Valentinica i ja bismo nastavila ovaj vlog, ali smo uzela da jedemo. Opa, opa, opa. I nalete smo na ovog čoveka. I noći ovi. Ljubav. Slijepa i neka. Barbara, kako se osjećaš povodom svog dueta? Po izrazu lica vidim da si baš sretna sasvim. A ti daj partner? To sam, jedan Bog zna. I možda ni on. Da. Ne znam. Molim te, reci nešto. Molim te, Barbara, molim te, samo progovori. Pusti je bre, ajde, samo da požurimo. Glavna kamera. Prođi sa mnom po snu. Čudna ja da. A luđi si pošao. Ama nam ne. Šiša voće sočno. Ama raka.
su sve rahatje, oma na manje, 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 oma na manje. Ako je do mene, što mi se ne vraćaš, što mi se ne javljaš, lako ću ako je do mene. Stavim novo srce, manji broj, novu kožu, bolji kroj. Lako ću, al nije do mene. Sad kad si koga si nervozna, voluša gnev i nevolja, zelja ti je bara uteha, te ubi traje bomora. Kvartam sum i ne možem da istražam, da ne probam. U ti je usi bela, moja bela, bela. Ne, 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 ne. Baš bih volela, bez igre ponosa, da pređeš granicu drugarskog odnosa. Da ljubila, ljubila, da bi se ljubila. Sam ti sto put i sto to radim, ne znam. Ugovor na stolu i potpisana greška, tu je pogrešna adresa. Mi smo došli na atentat, ubija nas pum, pum, ispaljeni metak. Ja volim te do neba, neka me slome lume. Volim te do neba, neka me popiju na ek sve kako treba. Neka, neka grizu srce je od meda.
živo što sam živeo, volite više nego ja. Ljubav od danas do sutra tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao nabijaci. Jer drugačije na ljubav gledamo satija. Ljubav od danas do sutra tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao nabijaci. Jer drugačije na ljubav gledamo satija. Čekajte, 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 čekajte. Ipak bih vas još malo držao u neizvesnosti i želeo bih da predstavim naš duet. Lori, molim te, pridruži mi se. Izvoli mikrofon. Ćao. Ćao. Mi smo ipak stidljivi, nismo baš kao u spotu, ali hteo bih da najavim naš duet koji je izašao u četvrtak. Danas je nedelja, jel tako? Tako je. Lori, kako je bilo putovanje? Joj, bilo je prelepo, ali ne i zaboravljeno. Tako da, ne znam, ja sam uživala. I ja sam uživala. Sa svim poteškoćama uživala sam. Poteškoće, da, jesu. Bio je ipak minus, malo smo se smrzli, ali vi gledajte, vi sada gledate, zaboravi nas, Lori i Đorđi. I nemojte da nas zaboravite. Šta je sreća, šta je bol, ako si ti? Još glumim nekog, da sam mlad, večno živ. Aj, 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 pravim se da čujem, al ti ne čujem ni glas. Lažem da ne umem, lažem, dobro ti to znam. Zaboravi ti, zaboravit ću ja na svako slovo tvoga imena. Ko propali sti, ko zakopan grad, ko izgubljen dan. Zaboravit ćeš ti, zaboravit ću ja i pamtim neko neki ružan san. Jer proklet si ti, ko prokleta ja, ko prokleti kraj. Ostaćeš ti u blato baci ljubavi ovaj hram i suze sa njim. Aj, aj, ja pravim se da čujem, al ti ne čujem ni glas. I laži da ne umeš, laži bolje ti to znaš. Zaboravi ti, zaboravit ću ja na svako slovo tvoga imena. Ko propali sti, ko zakopan grad, ko izgubljen dan. Zaboravit ćeš ti, zaboravit ću ja i pamtim neko neki ružan san. Jer proklet si ti, ko prokleta ja, ko prokleti kraj. Zaboravi lik, nek ne ostane drag, zaboravi nas. Zaboravi lik, nek ne ostane drag, zaboravi nas.
Draga publiko, pozivam vas da i večerašnje nastupe lajkujete, streamujete, šerujete i komentarišete. Iako je, kada ste vi u pitanju, ova epizoda revijalnog karaktera. To znači da nećemo praviti u sledećoj epizodi presek vaših glasova, ali moram da napomenem da je i tekako bitna vaša aktivnost, jer utiče na vrednost IDJ coina. Videli ste da prošle nedelje je opala vrednost IDJ coina, međutim to se sada promenilo. I zabeležili smo čak porast od 45%. Dragi koučevi, večeras, poslednji put u drugoj sezoni, vi bodujete. Šta kažete na ovu epizodu? Nataša? Najbolja do sada. Slažem se. Da li ti je teret sada i ovo bodovanje? Nikad gori. Nikad gore. Zanima me, kako ćeš podeliti glasove? To jest, da li ćeš sada biti malo opširnija kada budeš delila glasove, što do sada si se trudila da ne budeš baš i znate, to moram da napomenem, znate da ocenjujete samo finalisti iz druge sezone. Da, da, naravno. Pa, biću, ne ponosim se ovim glasovima što sam ih dala i zato što, pa mislim, već ćete čuti. Dobro, ajde samo da proverimo i sa Darkom i Reljom, pa da odemo do backstage-a. Darko, kako ste se vi snašli u večerašnjem bodovanju? Ne bih pričao o bodovanju, nego bih pričao da su bili odlični, da sam bio oduševljen od njihovih nastupa. Krivo mi je što ovde završava taj deo gde nećemo više pevati pesme, nego će sad dolazi malo bolji vedri deo, da ne glasamo i da ćemo vidjeti njihov rad u studiju, kako su se snašli, kako su radili na svojim spotovima. Znači, krivo mi je što je završio ovaj deo, zato ovaj put moje glasanje će biti, kao što i Nataša malo rekla, da ću još malo više motiva mojim, ali mislim da ovo bodovanje neće ni promeniti mnogo tabelu, jer ovi glasovi su neće mnogo uticati, jer tek dolazi pravo glasanje od publike od sljedeće nedelje kad se predstavi sa svojim pesmama. Relja? Pa za mene ovo bilo onako dosta emotivno večer, jer sam se podsjetio i kako je sve počelo. Imao sam puno flashbacka tokom cele noći, nekak baš na više nivoa emotivno. Jako sam zadovoljan mojim kandidatima kako su se pokazali večeras. I mislim da smo mi naš deo posla večera završili, da ih od sledeće nedelje puštamo onako hrabro u svet muzike sa njihovim pesmama, njihovim spotovima, i uvek ćemo im biti vetar u leđa i nakon toga. Moram da pitam i vas dvojicu, zato što ste videli večeras i naše kandidate, odnosno finalisti iz prve sezone, kakve su vaše nekako reakcije sada kada ste malo sumirali, i Nataša, naravno, i ti da mi kažeš kako ti se čine? Relja, izvoli. Pa kao što sam rekao, znaš, budi mi razna sećanja, razne emocije. Ja sam vezan i za ovu kuću, i za ovu produkciju, i to kako je gerilski nastala i ova kuća i ovaj show. Ljudi to ne znaju, vide samo kako ode sve svetli, sija, bogatu scenografiju, ne znaju kako je sve to krenulo, a ja kako sam to od početka, onda je to neka gomila emocija koju sam danas iskontrolisao, ali na kraju svega, kad bi trebao podvučem, ponosan sam. Ponosan sam na sve što smo svi zajedno uradili od prošle sezone, ove sezone, kad je to na nekom mnogo većem nivou. I eto, to mi je glavno osjećanje, ponos. Darko? Slažem se definitivno, pošto mi smo baš prošli, prva sezona je bila još teža prvo za mene, pošto ja nisam davno radio na talent show, i kad sam ušao vidio sam da je stvarno teško i ocenjivati, a još više i teže da ih usmeriš na pravi put, jer drugo je u studiju, znaš, dolazi neko, međutim ovde ti konstantno radiš sa njima, znači period traje od 3-4 meseca gde treba iz početka da dođemo do ove faze gde smo došli danas, tako da te emocije, kad sam ih danas video, sve mi se vratilo, onaj flashback, ono, sve što smo prošli prošle godine, i prvo mi je drago što najveći deo od njih su uspeli i napravili su karijeru, i za nekih od njih mislim da i tek sledi, da će neko tek dobiti pravu vrednost, jer
kad ih vidim kako nastupaju, onda i vidiš razliku od prošle godine. Od prošle yes. godine. I onda vidiš, čak što više sad, ono vidim koja je razlika koji današnji kandidati i ovi koji već imaju iskustva. Odmah se vidi da odmah zna gde, kako, što, stav mu je drugačiji, tako da i stvarno, kao što kaže Relja, emocije su stvarno, tek ću da kad gledam show, pa još bit će mi emocije teži da gledam, pošto stvarno je mi je, sve mi se vraća, međutim, evo, sam ponosan isto kao Relja na sve kandidate i što su prošli uspešno ceo ovaj deo i radujem se jer su svi pobednici, dobili su 12 pesama i tek će da se predstave u najboljem svetlu sa njihovim pesama. Tako je. Nataša, što ti kažeš za naše prošlogodišnje finaliste? Kako su ti se dopali? Pa prvo moram da vam se zahvalim što ste baš mene odabrali da budem deo ove ekipe. Raditi i družiti se sa Darkom i Reljom zaista je inspirativno, predivno. I biti deo vaše ekipe je predivno. Ja se nadam da sam... Bože, zvuči kao da se opraštamo. Da, možda nije još vreme. Ali nije vreme, ali da. Nadam se da sam deci stvarno pomogla. I kada je Relja danas rekao da samo 13% utičemo na... Ja sam bukvalno odahnula. Znači, sad sam mirna. Ja sam to rekao i prvi put, nego me nisi čula da ti olakšam. Pa dobro. Dugo puta informacije. Da, ali danas sam onako relaksirana i... želim da samo napomenem da ovi glasovi koje ću danas podeliti, postoje razlog zašto sam ovako glasala, a to ću ispričati kada budem delila glasove. A kad su vaši prošlogodišnji takmičari u pitanju, ja nisam gledala prošlogodišnje takmičare, ja sam večeras gledala stvarno formirane muzičke zvezde. Dobro, kouči. Idemo kratko do backstage-a, pa se vraćamo na glasanje poslednje za drugu sezonu kada ste vi u pitanju. Ajmo do backstage-a. Ovde vlada ludnica, tenzija i iščekivanje da čujemo kako će koučevi poslednji put bodovati. Ja bih samo da pozdravim pre nego što odemo nazad kod Danice u studio moje kolege prošlogodišnje takmičare i da im čestitam. Ovo je bila dominacija. Danice. I sada prelazimo na bodove. Darko, zamolila bih vas da krenete prvi. Pa evo, reći ću kratko da sam odlučio kao što smo generalno mi svi odlučili da danas dajemo najviše poena našim kandidatima jer sa njima smo se baš vezali i uporno smo radili smo i na pesmama i sve, tako da mislim da je najbolje da tako završimo ovo bodovanje. Daću malo poena onima koji sam stalno davao visoke poene jer ima puno kandidata koji zaslužuju da dobiju visoke poene, a nisam imao mogućnost da im dam i zato ću sada da probati da to popravim. Jer mislim da neće se previše promeniti tabela, jer tek sledi glavno glasanje kad izlaze njihovi pesme, tako da pozivam publiku burno da prati show i da počne da glasa, jer oni odlučuju na kraju ko je najbolji. Jedan poen, Džana. Jedan poen za Džanu. Dva poena, Edi. Dva poena za Edija. Tri poena, Toma. Tri poena za Tomu. Četiri poena, Džija. Četiri poena za Džiju. Pet poena, Sara. Pet poena ide Sari. Šest poena, Kosta. Šest poena za Kosta. Sanja, odlična si bila, 7 poena. 7 poena za Sanju. Danas me oduševila, mislim da je to pravi pravac za nju. Nastup sve zona. 8 poena za zonu. Devet poena, sad ću mojima da dajem, 9 poena Aleksa. 9 poena za Aleksu.
10 poena Lejla. 10 poena za Lejlu. Sad ću prvo da kažem 12, ili... Morate od 11. Moram 11, dobro. 11 poena Barbara. 11 poena za Barbaru. I 12 za zvezda koja tek dolazi, iznenadit će se i vidjet će koliko je dobra, to je Valentina. I 12 poena za Valentinu. Ovo su bili glasovi Darka Dimitrova, a hajde sada da idemo kratko do backstage-a da čujemo i Valentinu. Valentina se trese, mora sa obe ruke mikrofon da uhvati. Jel si očekivala ovo, Valentina? Ne, nisam stvarno uopšte očekivala. Htela bih da se zahvalim Darku na svemu, na savetima i to što je... Prvenstveno zahvalim eto što sam uspela tu neku psihičku blokadu što se tiče visina da probudim u sebi. Otvorili ste mi neka nova vrata i hvala vam puno. Aplauz za prvu dvanesticu za Valentinu. Danice, ko je sledeći coach koji boduje? Sledeći coach koji će otkriti svoje bodove poslednji put u drugoj sezoni IDJ Show-a je Nataša Bekvalac. Rekla sam da ću isto kao i Darko najveći broj poena dati svojoj ekipi. Iako bih mogla reći da bi i da to nije bila moja odluka, da mislim da su bili odlični i da bih ovako manje više glasala kad su prva četiri mesta u pitanju. Ovo su moji utisci o večerašnjoj noći. Najmanji broj poena dala sam Aleksi. Jedan poen za Aleksu. Dva poena dala sam Kosti. Dva poena za Kostu. Tri poena dala sam Lejli. Tri poena ide Lejli. Četiri poena večeras od mene dobila je Barbara. Četiri poena za Barbaru. Pet Valentina. Pet poena za Valentinu. Predivna Sara od mene je dobila šest poena. Šest poena za Saru. Sedam za Tomu. Sedam poena za Tomu. Nastup koji me večeras oduševio je nastup gde je Zona izdominirala i dobila osam od mene. Osam poena za Zonu. Sada bih malo više o mojima. Sanja je bila fenomenalna i dobila je devet. Devet poena za Sanju. Ovo nije njena najbolja izvedba večeras, ali je generalno u svakoj emisiji je bila dobra, to je Đana, 10. 10 poena za Đanu. Ja ne krijem da ja guram Edija i zato ću mu dati 11 poena. 11 poena za Edija. I devojka u koju verujem od samog početka takmičanja. Isto tako mislim da puno treba da poradi ne na svom talentu jer on jednostavno tu nema spora, već na nekim stvarima koje se tiču emocija. Mislim da je jako napredovala, da je pronašla svoj put kada je muzički izraz u pitanju i zato je za mene najveći utisak i najbolji nastup imala Đija. I ovo su bili Natašini poeni. Đija je dobila 12 maksimalnih. Hajde da čujemo i Đijine utiske. I ovo je bila prva dvanestica za Điju, je li tako? Je li prva dvanestica za tebe? Prva dvanestica zvanična. Zvanična dvanestica, čestitam. Kako se osjećaš? Pa moram da kažem da sam jako zahvalna Nataši i drago mi je što je prepoznala moju emociju, pogotovo sada za ovaj nastup. Nisam ovo očekivala stvarno i ne znam, presrećna sam. Hvala puno. I mi smo presrećni za tebe, čestitam ti.
Danice, idemo kod Relje da čujemo. I Relja, da li si spreman? Jesam. Izvoli. Ovako, pa vodeći se tom njihovom logikom, ja sam obrnuo, tako sam ja opet svojima dao najmanje bodova. Tako da, šalim se, ne, ne. Kako su radili oni, tako sam ja neke stvari ću obrazložiti, neke neću. Tako da krenimo od jednog boda, jedan bod večera sa Aleksa. Jedan poen za Aleksu. Dva boda za Lejlu. Dva boda za Lejlu. Tri boda za Sanju. Tri boda za Sanju. Četiri boda za Barbaru. Četiri, ide Barbari. Petica za Edija. Pet poena za Edija. Ja, bez obzira što joj bodovi ne trebaju i što možemo da joj damo svi po minus 12 i da se osjeća komotno, nekako ja se osjećam komotno da joj dam malo bodova, tako da nek na sredini večeras bude Đana, 6 bodova. 6 poena za Đanu. 7 bodova Valentina. 7 poena za Valentinu. Kao što sam rekao i posle nastupa, za mene je konačno stvarno odlična Đija, 8 bodova. 8 poena za Điju. Devet bodova za Kostu. Devet poena za Kostu. Deset bodova za Tomu. Deset poena za Tomu. E da, 11 i 12 bodova koje sam dao, bih dao u svakom slučaju večeras. Znači, bez obzira što smo se raspodelili ovako, da svako da svojima danas najviše. Kako god da se bodovalo danas i ovako i onako, 11 i 12 bodova bih podelio ko što sam podelio. Ajde da krenemo od 11. Sara, bila si odlična. 11 poena za Saru. I na moje stvarno veliko zadovoljstvo, konačno je ne bila dobra, nego razvalila zona. Tako da, za nju 12 bodova i jedan nekako lep vetar u leđa za ono što sledi, a to je njena pesma koju ja obožavam i slušam je non stop u kolima. Eto ga. I ovo su bili Reljini poeni. A dragi takmičari, kao što znate, ovo je bila poslednja epizoda u drugoj sezoni IDJ Showa, gde naši koučevi glasaju. A sada da čujemo zonu. Samo bi ovaj da kažem, tako je bre! Čestitam, ljubi. Prvo dvanestica, prvo dvanestica. Da, prvo dvanestica, jako sam srećna, iskreno baš sam ponosna i na sebe i na tebe. Ne, ja ne uzimam zasluge za ovo, ti si uradila šta si uradila. Ali ne, pa mislim da sam bio kao veliki deo ovoga, ali sad da se okrenemo malo meni, jel te? Stvarno, hoću da kažem da mi je jako drago, što možda zvuči čudno, ali stvarno mi je drago što se ovo desilo sada, jer mislim da je stvarno pokazalo neki proces i put koji sam imala u ovom takmičenju. Stvarno sam došla kao neko ko nije bio profesionalan i mislim da onako korak po korak iz epizode u epizodu bilo je uspona i padova i svega, ali da sam nekako stvarno ovim dokazala da zaslužujem da budem ovde. To si meni davno dokazala. Definitivno, borili smo se s pesmom, uspeli smo sve, hvala Ziletu, molim vas jedan aplauz za Zileta, našeg koreografa, za dansere. Za publiku u studiju! Izvinite što se malo derem. Ovo nije normalno! Danice, idemo kod tebe da nam objasniš dalje pravila i kako će funkcionisati od kako koučevi više neće bodovati.
I čuli smo zonu. A dragi takmičari, kao što znate, ovo je bila poslednja epizoda gde su naši koučevi glasali. Od naredne epizode ulazimo u poslednju, završnu, finalnu fazu takmičenja. Od ovog trenutka svi bodovi koje ste do sada osvojili se pretvaraju u poene od 1 do 12. I ko će biti pobednik, odlučit će samo publika. Eto, saznali ste kako će sada izgledati tabela, a mi ćemo ići do backstage-a da proverimo i kako ona trenutno izgleda. Gledamo stanje na tabeli, pretočili smo glasove, to jest bodove, od minimalnih 1 do maksimalnih 12 poena. Idemo, stanje na tabeli je sledeće. Na 12. mestu Aleksa. Na 11. mestu Sanja. Gia je na 10. mestu. Kosta na 9. Lejla na 8. Zona na 7. Šesto mesto Sara. Peto Valentina. Četiri Edi. Tri Barbara. Na drugom Toma. I na prvom Đana. Ljudi, ovo je bila još jedna spektakularna epizoda IDJ Show. Ja jedva čekam da vidim kako će publika da reaguje na večerašnje nastupe. Tako da pozdravimo i odjavimo emisiju jednim velikim aplauzom. Podrške za sve u studiju, backstage-u, širom sveta. Danice. I videli smo stanje na tabeli kako sada izgleda. Moram da kažem da mi je jako drago što smo imali prilike da vidimo i prošlogodišnje finaliste ovde na našem velikom stage-u. Čestitam i svima iz ove sezone koji su se ovako sjajno predstavili. Koučevi, hvala vam. Opet ste bili sjajni. Opet ste bili tu da tako lepo bodrite sve naše finaliste i hvala vam na tome. Sad možete da se opustite i da uživate. Jer sledeće nedelje gledamo prvih 6 spotova, slušamo prvih 6 pesama naših finalista. Hvala i vama, draga publiko, što uvek bodrite takođe naše finaliste. A mi se vidimo za 7 dana na istom mestu u isto vreme. Laku noć!